Dobar dan, gledajte emisiju Posloručka. Danas ćemo da govorimo o tome kako se, ali zaista do onih pojedinosti, pošto su nam gosti ljudi koji su se nedavno vratili iz Rusije, nekako se potrefilo, svako je išao drugim povodom, obišao druge krajeve, razgovarao sa drugačijim ljudima, ali ukupno imat ćemo zaista realnu sliku o tome kako se u Rusiji živi danas. Imat ćemo jednu anketu koja je nedavno urađena baš po tom pitanju, pošto se dosta su Srbi sumnjičavi, ima i razloga, šta Rusi na ulici misle o Srbima, da li uopšte znaju šta je Srbija, šta je to što nas povezuje, kažu da je ta veza iskonska, suštinska i da je besmisleno sada govoriti o bilo kakvim ili sankcijama, privredi, ovakvim ili onakvim razmerama. Sa nama je danas gospodin Kozarski, dobar dan, poštovanje, dobrodošao. Bolje vas našao, uvek mi je drago kad sam kod tebe u emisiji. I hvala ti na bezrezervnoj podršci svaki put što se tiče svega onoga što radim. Ima razloga, to su najkvalitetniji videomaterijali, videozapisi iz Srbije. Ovo je prvi put da imamo kulturistu iz Rusije. Koliko si vremena proveo tamo? Jako malo. Samo 8 dana. Ali je nevjerovatno koliko je materijala došlo. Pa jeste, za 8 dana obišli smo 7 gradova na jugu Rusije. Znači, to se zove zvanično Krasnodarski kraj. U principu to je Kubanj. Tako je, tradicionalan naziv tog kraja i jedno prelepo mesto, jedna prelepa regija koja mnogo liči na Balkan i nosi i balkanski duh. Tako da, evo, sa najnovijim informacijama i doživljajima iz Kubanja stigli smo pre možda 10 dana. Pun si utisaka. Šta je to neverovatno što si video? Zaista nikada nisam videla da si toliko uzbuđen. Neverovatno je to što mi u stvari ne znamo kako izgleda, eto, jug Rusije. Kod nas postoji ona izreka što južnije, to tužnije. A u stvari, ja sam video tamo epicentar i turistički i svaki drugi. Video sam i bogatstvo, video sam i, da kažem, siromašnije krajeve, poljoprivredne. Uslovno rečeno, siromašnije, nema tih staza Formule 1, luksuznih hotela, ali ima poljoprivrednika, ima nepreglednih polja, žita, kukuruza, vinograda. To me oduševilo. Uopšte nisam znao koliko Rusi vode računa o svojim vinogorima, uopšte o vinskoj kulturi tu na jugu. Video sam neverovatna letovališta, video sam hotele pune turista, video sam u stvari sve ono što nisam video na informativnim emisijama preko kojih mi u stvari kreiramo sliku o nekoj zemlji. Sve ću ja ovo detaljno da ispitam, neću sada na početku da te gnjavim, ali baš to, kako izgleda ruski poljoprivrednik, šta znači skromniji kraj Rusije, ko su turisti koji 2022. možete misliti idu iz nekih turističkih razloga u Rusiju. Sa nama je gospodin Borojević, dobar dan, zdravo, dobrodošao. Koliko dugo si ti bio u Rusiji? Pa dobro, u par navrata je to bilo u pitanju Moskva i jedno mesto koje se zove Samara. Ta Samara je dosta poznata ovako po automobilu Samara. I pravo da vam kažem, letovanje na Krimu je jedna fantastična nova destinacija koju bi preporučio svima. Tamo je sjajno more, jeftino, prijateljski se osjećate. Ovde vidim u kampanjama kod mnogih da se reklamira Albanija. Ja bi pre turističkim agencijama preporučio da reklamiraju krimske plaže, odnosno plaže na Crnom moru koje pripadaju sada Rusiji i su i pripadali i ranije. I to bi bila jedna onako sjajna turistička avantura za Krim. Svako. Tako je. Mnogi su gledali Krim i poznat po ovom Krimskom mostu i po onim stvarima koji su se dešavali sad u poslednje vreme, ali mnogi ne znaju da zapravo imamo jedno od najlepših letovališta tamo gde Rusi, Odesa i tako dalje odlaze. Odesa sad malo teže da odu, ali verovatno sledeće godine će moći. Cene su u rangu Albanije, pretpostavljam, obzirom da ste ih uporedili? Pa da, to su te cene, samo se osjećate mnogo prijatnije, mislim, bar ja za mene ovako lično, se mnogo osjećam prijatnije, lepše i moram da kažem da mi je lepše to more nego albansko. Sa nama je Lav Geršman, dobar dan i dobrodošli. Zdravo, hvala što pozdravljam. Gledala sam neke ankete koje su činjenice, a sad svaka anketa može da ispadne onako kako si ti zamislio i kako ti hoćeš. Jedan mladi Amerikanac je radio te ankete u Rusiji. Da li Rusi uopšte znaju šta je Srbija, gde je Srbija, ko su Srbi? I montirao je to onako kako je on hteo. Sad vas pitam, da li Rusi znaju gde je Srbija, ko su Srbi, kakvi su Srbi? Схватил. Ну, у мое время, когда мы учились в школе, значит, то, я 48-го года рождения, мы Сербию знали
по двум тачкам. По Николі Теслі, кого проучавали на уроках фізики, і по Горському Венцу, кого ми учили у школі. Да, світська література, словенська світська література. Ми то все учили. Плюс ж фільмові, кої почти доглядом. Перший фільм, кої я поглядав, югославянський фільм, я тоді мав, по-моєму, 15 чи 16 годин. То був фільм «Казара». Хм? Я плакав, као дете, кад убили Мілену Дравіч. Я у нього залюбився, као пасу газду. Розумієш, я маштал, до нього познав, і ми були кучні приятелі, коли я дійшов овде. І він, і Драган Нікуліч, і Мілена. Вот, у главном, да, і ж уметність сербська. Перший на листу був господи, Джорджо Мар'янович. Ага, добре. Той був перший на листу. Після другі наші певачі, Саша Субота, Міня Субота. Да. Я був період, коли я радив у міліції, я радив обезбудження місяць з югословенської уметності і науки, і достигнучій. І от там був павільйон, значить, один павільйон, де тканина сербського буча, там своєго вово, на порядок у Граджавіні, фіча. Фіча, фіча. Так, да, було з Джеймсом Бондом у одному от фільмова. Вот. І був павільйон уметності, де свакі сад мінявся програм, свакі дан мінявся програм, і тоді я перший пут у животу увидел уживо позорище «Латерна магіка». Mm. По-моєму, був хорватський, то цирний кабінет, і у ньому там летять ці. Так що Югославію ми знаємо вирло добре. От, і на Україні, і у Русі. Ајде, прижичемо о томе. Са нами і Джон Боснић. Моремо да имамо і другу страну. Здраво, Джоне, хвала што си дошао. Napravili su jednu anketu na ulicama u Rusiji i pitali su šta, da li Rusi uopšte znaju ko su Srbi, gde je Srbija i tako dalje. E sada, meni je bilo mnogo žao što on nije tu istu anketu uradio u bilo kojoj zapadne zemlje, što ne mora to da bude Amerika. I da postavi isto pitanje, dakle, mi smo, eto, zapadna Evropa, pa da delimo kontinent, pa da pitaš ko su Srbi, gde je Srbija. Koliko je Zapad upoznat sa tim kosmom, osim neki bosonogi koji jedu ljude? Nažalost, oni ko znaju o nama, 90% su već dobili demonizovana slika o nama. To znači, bolje da niko nije čuo o nama u Zapad. Ništa. Ništa, zato što skoro sve što se priča o nama je laž. Čuo sam da manje je broj nego što bi trebao biti u Rusije, ko su upoznali, ko znaju o nama, ali ja bih rekao da oni ko znaju o nama u Rusiji su svi za Srbiju. Znači da bolje da niko ne zna ništa o nama u Zapad, zato što tamo nema slobodna govor, a nema slobodna medija. I ako ima 5000 Rusi ukupno ko znaju o nama, 4999 su prosrpski. Meni dobro. Problem da niko ne zna o nama u istok, ko bi trebalo znati o nama, mi smo kriv. Naša vlada je kriv, naše ministarstvo spoljnih poslova je kriv, naše medija, ko ne emituje programe tamo, ko ne šeruje naše programe sa subtitla u kineskom, na japanskom, na ruskom jeziku, mi smo kriv. Znači da ako hoćemo biti više poznati, to je za nas. Da se prezentujemo. A ne samo po reči, nego po dela. A to je u pitanje koje dela je naša vlada uradio u našem interes u ovo vreme. Evo, američka ambasada je uradila spotove. da naučimo ko je ko od Pupina, da. Malo su pomešali neke lončiće, ali dobro, probali su, imali su pokušaj.
Dobro, imali su fora i da nauči. Boško, da li se stiče utisak da je Rusija u ratu kada se ide po tim nekim manjim mestima? Da li se samo o tome priča kao što se kod nas najviše priča o ratu u Ukrajini? Pa dobro, ja sam tamo bio kao kulturista. Znači, istraživao sam turistički potencijal i kulturno, umetničko, duhovno, istorijsko nasleđe naroda koji žive na jugu Rusije. Pretežno, ajde da kažem, upoznavao sam se sa kozačkom kulturom. A kozači su poznati kao ratnici, jel tako, istorijski. Nema na tom nivou tog nekog straha, panike ili čega god koji... Mračno, pritisak. Ne, mraka nema uopšte. Ne, mraka nema uopšte. Vidi se da je Rusija bila spremna za sve ovo što se trenutno događa. Čim turizam najnormalnije funkcioniše, hoteli su, da kažem, puni turista. Ljudi na jugu Rusije znaju gde je Srbija, znaju ko su Srbi. Možda su oči otvorili tek neke 2004. 5. kada je snimljen dokumentarni film o Kosovu. Autor je baš Evgenij Baranov, sadašnji direktor Ruskog doma, koji je išao na prvom kanalu ruskom u prime time-u, gde su oni u stvari otkrili tadašnjim Rusima koji nisu imali svest o Srbiji šta je to i šta se tu dešava. Tu je pomogao i John Bosnić. Učestvovao sam s njim u tadašnjem snimanju spota Kosovo nije za sve, ako se seća. Tu ima jedno 15 godina i jače. Znači, da se vratim na jug Rusije i atmosferu. Apsolutno nemate utisak da se dešava nešto strašno i nešto pogibeljno. Naravno da ljudi govore o tome. Ja sam bio u onom momentu kada je bila ta delimična mobilizacija i to. Naravno da momci pominju ono što bi verovatno i mi pričali. Niko ne želi i zabave i razonode da ide ni na kakav front i da učestvuje u bilo kakvim operacijama gde se nosi oružje i postoji mogućnost da neko pogine, ali isto tako ne beže od odgovornosti u tom smislu. Znači, dug prema otadžbini, ako je potrebno da se oduži na taj način, tu u toj situaciji oni će odužiti. E sad opet, možda su i mene držali van tih priča, nisam osetio uopšte da se nalazim u neposrednoj zoni nekih dejstava, oružanih, ratnih ili kako god. Bojeve glave na sve strane, crveni dugmići. Boga mi, ja sam se nauživao u bocama vina, nauživao u ostrigama na obalama Crnog mora, nauživao u turističkim atrakcijama, u Sočiju koji je neverovatan, u Krasnodaru koji sam verovao da mnogo volim, a onda kad sam došao shvatio sam i da volim. Bio sam i na Tamanjskom poluostrvu, na obalama Azovskog mora, čaroban kraj, čarobno mesto i gomila osmeha oko vas. A eto, Krimski most se baš tu nalazi, koji ste pomenuli, bili smo i na Krimskom mostu. Nemate osjećaj, imate tu, da kažem, taj punkt gde vojska proverava vozila koja idu na most, ali sve ostalo, kako da kažem, i u Barajevu ima policijska stanica koja proverava ulaz i izlaz iz Beograda i to je prosto normalno kada imate neka veća naselja, metropole ili mesta koja su eventualno ugrožena zbog nečega. U svakom slučaju, ja verujem da ćete kroz kadrove kulturiste steći sliku o širini, jačini i atmosferi u Rusiji koja je daleko bolja, lepša, prijatnija i primamljivija od one koju stičete gledajući svetske medije. Ajmo da vidimo prvi, ovo je samo teaser za tu emisiju, su izmontirane cele? Izmontirane prve dve epizode, bit će šest. Biće šest. Ajmo da vidimo tizer kozarski u Rusiji, bar onako da naslutimo kako se proveo, kakva je atmosfera tamo. Biće nam lakše da pratimo ostatak. Kulturista u Rusiji. Uskoro. Evo, sve ovo delo je vrlo, vrlo raskošno i mi kad pričamo o Rusiji, da li je tu u pitanju carstvo ili, ne znam, najnovije građevine i tako dalje, stalno očekujemo neko ogromno, enormno bogatstvo. Je li to i tvoj utisak? Ima i toga. Da, ima poprilično u Sočiju. Naravno, Sočija je onako reprezent ruske moći. Od starog centra Sočija do Adlera, dela koji je, ja ne znam, 70-80 km udaljen od centra, a izgleda kao novi epicentar turistički, gde je i staza Formule 1 i svi ti i turistički, i sportski, i svaki drugi centri, pa sve do Krasne Poljane, koja je neka vrsta, da kažem, srpskog Zlatibora, a koja izgleda neverovatno kao da je negde u Alpima, u sred Švajcarske. I definitivno je, a za mene, koga zanima jug Rusije, otkriće. Nisam očekivao to, evo... Pa je li to ta sila o kojoj pričaju? Jeste, jer sve nepregledno. Rusi sa kojima sam pričao i pokazivao snimke Krasne Poljane, oni kažu, bili smo pre 10 godina, ničeg toga nije bilo. Znači, vi u poslednjih 10 godina imate tu
procvat turizma, infrastrukturu koja je nikla preko noći, zabavne parkove koje, ja mislim, da Zapad ne može da zamisli. A mi stalno Rusiju nekako imamo u glavi zabavne kao neki... Zabavne parkove? Tako je. Disneyland, šta? Pa, na primjer, između dve planine nad kanjonom visi veliki viseći most sa nekoliko objekata na visećem mostu za doživljaj raznih adrenalinskih iskustava. Od bungee-a, nekih megatrolova, ziplajnova, gde vi iznad Mzimte, te najveće ruske reke koje se uliva u Crno more, doživite, ja ne znam, putovanje kao Juri Gagarin. Takav park ja nigde zaista nisam video. Znači, taj jedan viseći most na kome u momentu možda bude 1000 ljudi koji doživljavaju različite iskustva, to nisam video nigde. I nisam očekivao da ću tako nešto videti. A kako su te dočekali kad kažeš odakle dolaziš i kako reaguju? 90% njih je reklo odmah na prvu loptu braća. Braća. Bratja, da, odmah braća. Naprimjer, zanimljivo je bilo u Anapi, u najstarijem hramu koji je sagrađen tamo posle oslobađanja od Otomanske imperije. Došli smo, a snimamo i žene koje tu rade pitali su li imate blagoslov nadležnog vladike episkopa. Smo rekli da imamo, ali nismo imali na papiru, ali je to sve bilo dogovoreno. Oni su rekli da proverimo. Jedna žena je otišla iz hrama. Druga je prišla i pitala samo odakle ste. Mi smo rekli iz Srbije. Znači, u tom momentu ne da smo osetili to dobrodošlicu, ne da smo dobili automatski dozvolu za snimanje, nego su otvarali kivote svetitelja posebno da snimimo. Kaže, tu se nalazi deo moštiju Svetog Spiridona sa Krfa. Otvori se kivot, izvolite snimiti. Prilazi žena i kaže, ja vas molim da u Srbiji upalite sveću za mene i mog sina i daje 100 rubalja. Znači, to su iskustva na licu mesta koje neće ući u emisiju, jer prosto nismo u tom momentu snimali, tek smo došli, čekamo dozvolu za snimanje. Ali vi doživite jedan topli prijem, jednu bratsku ljubav i shvatite da se nalazite na delu sveta koju uopšte niste poznavali, koji vam je na samo 2,5 sata leta od Beograda, samo 2,5 sata, i koji vas čeka kao najrođeniji. Znači, nisu sve samo puste priče i tako dalje. Borojeviću, i ti si se predstavljao, odakle si, pretpostavljam da su te pitali, liči tvoja priča na Boškovu? Ne, apsolutno. Da vam kažem, ovo što sad Boško priča je odlična priča da se pusti na CNN-u i BBC-u, kada bi to uspeli da pustimo. Ma da. Sad na stranim medijima... Zavladao bi mir, šta bi onda... Prikazujete Rusiju potpuno... u debaklu, a Rusija, na primjer, nikad stabilniju rublju nema. Onda prikazuju Rusiju gde nema proizvoda, a oni imaju sobstvene proizvode. Rusija je ugasila McDonald's, ali je otvorila, ne znam kako se zove. Uikavanje. Uikavanje, da. Znači, Rusija je bila spremna, ovo što Boško pričao svoje vreme, i taj odnos koji mi imamo, bratski, je zaista se svuda osjeća. Možda u pojedinim delovima Moskve i kod nekih Moskovljana ne. Inače, Rusi u Moskvi imaju Moskovljane i Moskviči. Sad to možda bolje znate, ali Moskvići su, da kažemo, naši drugosrbijanci, ja bih tako nekako nazvao. Moderni. Da, da, oni su onako više liberalno nastrojeni. I oni ih zovu Moskvić. I oni su poprilično onako, više su Rusi Moskovljani nego svi ostali Moskovljani. Aha. Za sebe predstavljaju na taj način. Ali je sjajno što je jedna ovakva emisija snimio i Boško i njegove ekipe, njegov brat Sava Kozarski, gde su zajedno bili tamo, i prikazuje jednu drugu stranu Rusije koju mi ovde ne vidimo. Znači, vi sada imate utisak ovde kada sedite, ja šta god da pustim danas bilo koju vest, da pročitam Telegram ili bilo šta, ja iz Rusije dobijem samo najgore i najcrnje vesti. Što je najgore, to su počeli da radi naši mediji. Da, da. Naši mediji prikazuju i s nekom tendencijom, valjda misle da će Srbija da uvede sankcije. Kakve su cene, Moskva je inače skupa, kakve su cene u Rusiji i pošto nisi bio jedan ipak ozbiljniji period, šta te sačekalo sa cenama kad si se vratio? Jesi primetio neke razlikice? Pa evo, sad ću vam reći, da, baš dobro pitanje ste mi postavili. Kad sam, pošto ja stalno za kuću kupujem jednu te iste stvari, jedan te isti namirnice na jednom te istom mesto, pošto znam tačno gde šta kupujem, to su nedeljne namirnice, da ne bude zabune, i ja uvek sam plaćao te namirnice između 8 i 9 hiljada dinara. To je ono, hemija, hrana, ne znam, suhomesnato i tako dalje. Sad kada sam se vratio, nisam bio tu 14 dana, bio sam šokiran da je mene to sve isto izašlo 16,5 hiljada. Ali identično sam kupio iste stvari.
Čak sam gledao ovaj par puta da li se nešto, da li neka stvar nije možda, ovaj, da nešto nisam uzeo više nego što bi trebalo. Tako da ta priča u kojoj mi živimo u zlatnom dobu nekakve vrste gde mi nemamo nikakve inflacije i tako dalje, i te kako je imamo i te kako je osjećamo, u samoj Rusiji možda je jedini, evo gde mogu da kažem da postoji problem, su apoteke. Lekovi koji dolaze iz Nemačke, iz Amerike, znači oni su im udarili sankcije, najgore moguće da ljudi tamo nemaju čime da se leče u najtežih bolesti. Setite se na samom početku kad su uvedeli sankcije, da su u Nemačkoj otpustili decu sa lečenja jer su uvedene sankcije. A navodno, kao nisu uveli zbog sankcije, nego nisu mogli da plate. Pa kako da plate kad ste im uzeli mogućnost da plaćaju uopšte odande? I sad taj početni haos koji je nastao u svetu, a pre svega u Evropi i Evropskoj uniji, koja je praktično simptom onoga što se dešava sada u Ukrajini, je praktično Rusiju možda samo tu negde zatekao da nije bila spremna. A to su ti medicinske opreme, odnosno medicinske pomagala. Da se okrenu ka, znamo da ne zaostaje mnogo za zapadom, indijska farmaceutska industrija, znamo da je Kuba dosta napredna po tom pitanju. Ne znam da li su... Ovo su lekovi za koje ja znam, jer sam kontaktiran za neku decu koje su potrebne ozbiljna lečenja, a su lekovi koje ove države nemaju. Znači, ovo je pre svega Nemačka ima te ozbiljne lekove, američka industrija koja je to razvila, Pfizer naravno tu prednjači u celoj priči, tako da su im davali taj embargo. Tu ne postoji nikakva empatija, humanitarni odnos prema deci. Sve što je rusko je zločinačka priča, i da li je to dete ili beba ili fetus ili je odrasla ili starija osoba, za njih je potpuno nebitna. Ali svetlost koju je nekako bacio na tu priču, da u tom tunelu vidimo tu osvetljenu Rusiju, jeste ta emisija koju je Boško uradio, i verujem da će takvih biti još. Znate, kada smo probali pre jedno, koliko je bilo, to je 10 godina, da napravimo televiziju rusku ovde u Srbiji, mi smo dobili, i to je moj prvi susret bio, sa neverovatnom podrškom. Russian Today-a, Televizija Zvezda, Prvi kanal, VGTRK, TV Zvezda. Mi smo bili u tim televizijama. Oni su nam davali besplatne programe. Potpuno da se besplatno emituju. Pazite, niko neće da nam da filmove, crtane filmove. Ruske crtane filmove, ruske bajke. Ruske bajke. To su neverovatne stvari. Ruske, da kažemo, produkcija je toliko otišla daleko da ovdje ljudi žive u zabludi. Oni znaju Bikovića. Pa verujte mi da imamo hiljade naših glumaca tamo. Stvarno. Koji će tek da budu zvezde, ali su već zvezde. Znači, njihova produkcija v GIK, odnosno njihov kao naš FDU fakultet, je fantastičan. Znači, to su stvari, tehnologije koje su oni toliko otišli napred. Nije više ruski film Upali cigaru koja traje 3 minuta, uvuče dim, pa 5 minuta prođe kadar. To se sve promenilo. Evo, sad je poznata kod nas i dobro prihvaćena serija koja se zove Hotel. Pretpostavljam da je to taj nivo produkcije, a i duhovitost. Kažu, sada imamo tu neku obasjenu sliku Rusije. Ja nisam nikada videla ovo što je Boško doneo. Neke kadrove vidim prvi put u životu, i da mi je neko platio da pogodim iz kog su kraja sveta, ja to ne bi znala. I kaže da je to sve izgrađeno u poslednjih 10 godina. Šta je ono što stiže od vaših prijatelja, rodbine i tako dalje? Šta se još promenilo na bolje u poslednjih 10 godina? Ja nisam bil u Rusiji od 2013. Jeste u kontaktu? No, sada ne. Sad ide rat i prisluškuju telefon i sve to. Ja ne mogu javiti sestri tamo i njenoj deci zbog toho što oni mogu dobiti probleme. Razumite? Zbog toho što ja njima javil. Ali ovako preko interneta, pa nekad kao neka slikica, neka ovako pusti. Вот to je to. Вот što tiče cen, to što je rekao kolega. Вот... Москву звали всесоюзная, значит, продавница Советского Союза, главная. Значит, из всех краев долазили, да купают храну. Не свугде было так добро, разумеете, как у Москвы, и как у Сербии, не свугде, как у Белграду. Али люди долазили, купывали, врачались кучи, и ним это было ефтинее. Разумеш, него бы купили на пјеце исто то,
u svojim gradovima. Razumete? Jer ti isti švercari dolazili u Moskvu, kupovali, dolazili u, i još dodavali 50%, razumete? Sve to isplaćivalo se. Što tiče prirode, ja prošao Sovjetski savez od Kamčatke, Sahalina i do... Ali ljudi to kod nas malo znaju, Lave. Dakle, oni ne znaju da je tamo, ne znam, pomoći će mi, da li najveće jezero na svetu, koliko ima vulkana, pet vulkana. Što ima više, sigurno, Temriuk, Tamanjsko poluostrvo, ja sam vidio pet vulkana. Pet vulkana na jednom. Samo jednom malom poluostrvu na jugu Rusije. Joca Memedović išao tamo po mojim adresom koje njemu dal da on snima od ovih pet serijala, Pecanje u Rusiji, novogodišnjem, brate, najgledana bila emisija u Srbiji. Nažalost, Srbije ništa ne uradilo. Sećam se i ja te emisije Pecanje u Rusiji. Ono što je postalo glavna karakteristika je nezamenljivost Putina. Pitali su i Ruse šta bi bilo, ko je taj ko bi mogao da zameni, međutim, stiče se utisak da, koliko nam je dostupno, da ne postoji tamo drugo ime koje parira Putinu. Postoji u smislu vojnom ili spoljno-političkom, ali da parira na to mesto predsednika Rusije ne vidim, ne čujem. Možda postoji neka opozicija, ali to dobro ili loša pozicija u ovakvim vremenima? Ba, sistemski nije dobro, ali u suštine jeste dobro, zato što on je toliko vanredan osoba da ne postoji sistem ko bi mogli proizvediti takav čovek. Znači da u ovakav trenutak gde se nalazi Rusi, oni su imali Božija pomoć da su dobili Putin. Zato što on je toliko vanredan da niko ne može da nađi ovakav čovek da ga zameni. I kad pričamo od ovi ljudi ko su oko njega, jeste Lavrov je ultra kompetentan na svoj domen i on je potencijal budućni predsednik. I ima sada na vreme rat u Ukrajini, sigurno će se pojaviti ljudi ko će podržati ruska strana i ko će biti u politici u budućnost. Ali za sada situacija u Rusiji je kao je situacija bila u Amerika kad je FDR bio predsednik. Niko nije bio ni blizu Franklin Delano Roosevelt i on je ostao na vlast dok kada je umro. I zbog njegov dužne period na vlast, oni su uveli ograničenje po dva term kao predsednik. Ajmo prvo da pogledamo jedan tizer kako je to Boško doživeo u Rusiji, onda ćemo pričamo konkretno o cenama hrane, goriva, stanovanja, o svemu onome što stvarno čini život u Rusiji danas. Ajmo da pogledamo kako je Boško doživeo u Rusiji. U Rusiji. Uskoro. E sad, s kim si pevao i kakvi su oni ogromni ekrani? Šta je ono mnogo moderno što si vide? Ajde do tih ekrana. To je galerija svetlosti u carskoj vinariji Abraudjurso, blizu Novorosijska. To je ona starinska građevina s polja ogromna, onako impozantna, a unutra... Ne, nije. To je onako s polja, da kažeš, kao jedan sovjetski zavod, jedna fabrika, ali kad prođeš kroz nju, ulaziš ispod zemlje, ispod brda jednog, u nepregledne tunele pune šampanjaca. To je još Aleksandar I, ruski car, napravio... A te podrume i tu vinariju je mnogo voleo Nikolaj II, nama mnogo blizak ruski car, koji je tu provodio mnogo vremena i prosto on je i doveo francuske vinare da razvijaju tehnologiju penušavih vina u Rusiji. Tako da Rusi danas možda i jesu jedni od lidera penušavih vina u svetu. Tako da to što si videla tamo, to je to. A ovo drugo, to je nastup sa kubanjskim kozačkim horom, inače mojim omiljenim horom, u Krasnodaru, u njihovom domu, u njihovoj sali, gde je Viktor Zaharčenko, heroj Ruske federacije, jedan od najpoznatijih kompozitora narodne muzike u Rusiji, upriličio koncert sa 100 izvođača. Pritom su to u većini zaslužni artisti Rusije, zaslužni umetnici Rusije i Kubanja. Napravio je koncert za mene i dozvolio mi je da sa njima nastupim na bini, da otpevam pesmu Tam šli dva brata. I to je u stvari rezultat te bratske ljubavi. Znači, mi smo razgovarali upravo o tome šta vezuje Srbiju i Rusiju, to će biti u emisiji. I kada sam ga zamolio, eto, da doživim to, doživeo sam prvo, eto, tu privilegiju da
100 kozaka i kozakinja peva, pesme koje želim da otpevaju i na kraju da mi ispuni tu želju da ja sa njima zapevam i jedva čekam da ta emisija ode u etar. Balkan Tripa prvo, a posle vidjet ćemo gde je sve ostalo. Neverovatno. Na cene se vraćamo. Kažu da je gorivo tamo besplatno i da biju ko neće. A da, to je na društvenim mrežama se pojavi, ja sam pročitao, negde 35 dinara litar dizela. Naravno da je to nemoguće, treba i da je džabe dovesti taj dizel od neke rafinerije do pumpe, da? To košta. Ali opet je mnogo jeftinije nego kod nas ili u zapadnoj Evropi. Otprilike 1 dolar je litar goriva. Kod nas je, koliko sad, 220 dinara, skoro 2 evra. Ovaj, tamo je 1,1 euro. Dosta jeftinije, što je logično, oni jesu sila što se tiče nafte, gasa i tako dalje. Mnogo je vozila, posebno eto, pominjemo Soči koji je tu na jugu u Krasnodarskom kraju, koji je jedno mondensko letovalište gde se voze luksuzni automobili koji mnogo troše i ne možete da ostavite da išta fali. I da ikome išta fali, znači saobraćajnice koji su nove, široke, pune su vozila, znači 134 dinara je litar. Ovaj, i što se tiče hrane i ostalih stvari, sad ne mogu da pričam o cenama u restoranima, u mondenskom letovalištu i u prodavnici. U prodavnici je to nešto slično nama, dosta toga je jeftinije. Kubanj jeste žitnica ruska. Znači, oni dobro, ali gledala sam i putrim je mnogo jeftiniji nego kod nas. Gledala sam te neke namirnice koje mi smatramo luksuzom. Mi smo smatrali da Rusija poljoprivredno nerazvijena zemlja. Ona možda jeste to bila do pre 10-15 godina na nekom nivou. Danas je to zemlja koja faktički može da hrani samu sebe. Znači, 140 miliona ljudi ima šta da jede iz domaće proizvodnje i ima šta kvalitetno da jede. Znači, tu nije prodrla GMO hrana do ne znam kog nivoa. Domaća kuhinja se čuva, neguje. Ja ne znam da li sam pojeo išta tamo da nije bilo iznenađenje. Jedan prosti borš koji sam probao u Beogradu i koji mi je bio nešto što ja ne volim. Generalno jela od kupusa, čorbasta, nisam neki ljubitelj. Ja sam prvi put u životu, dečije da kažem, tražio dodatak. Znači, takvog je ukusa borš bio. U gradu Tamanj, na primjer, na obali Azovskog mora, prvi borš koji sam pojao da od sad znam da kad god dođem tu ću tražiti da pojedem, jer takav nigde nisam probao. To je takav ukus da je to neverovatno. Posebno kad gledate na ta čuda prirode i na pomenute vulkane, neki se nalaze baš i u Azovskom moru i na nekih 7-8 godina se događaju erupcije. Gde vi možete doći na plažu, kupate se i gledate par kilometara dalje u moru erupciju vulkana. A dobro, dobro se nadovežem, samo to Boško zna, ovaj, svi restorani, na primjer u Moskvi, najbolji sa najboljim hrane je zapravo gruzijska hrana. Njihova gruzijska hrana je zapravo nešto što je najsličnije nama, ima dosta dobrih jela. Naš prijatelj je Anatolij, koji nas tamo često ugosti u Moskvi, kad poruči tamo tu hranu, razlika između nas i njih, oni koji to ne znaju, je da oni prvo pojedu salatu u ogromnim količinama, pa tek onda jedu ostalo, da li glavno jelo, da li to meso ili tako dalje, zašto smatraju da je salata mnogo bitnija od mesa. I tu je vrlo zanimljivo, na primjer, i oni koji ne znaju da ruska salata nije ruska, uopšte nema veze sa Rusijom. Taj borš, ja sam ga jeo u vojsci, a samo ne izgleda ovako kako je. Ne, to je drnč. Drnč i borš, sve su nam davali i nazivali ga različitim imenima, a sve je ličilo na drnč. A drnč je mešavina svega što je ostalo od prethodnih nedelja. Zanimljivo je reći, na primjer, da ja opet sad vučem na tu stranu gde ja stalno pokušavam da objasnim ljudima koliko je Rusija zapravo opasnost za Evropu, opasnost za svet. Opasnost je zato što gle čuda, normalno funkcionišu, imaju normalne zakone, nemaju gej parade, nemaju LGBT, nemaju seksualno obrazovanje u paketu, nemaju te takve stvari, nemaju zakone koji štite pedofile, nemaju zakone i sve nekako funkcioniše. I ta svetlost koja dolazi odatle, koju mi stalno pričamo, čoveče, da li je realno da mi imamo toliko različito, dve stvari vidimo, a to potpuno su različite, ono što nam dolazi iz Rusije i ono što nam dolazi iz Evrope. I mislim da su u Srbiji... Koja je razlika između njihove i naše dece? Razlika između
Pa, mogu da pričamo o školstva, ponašanja. O obrazovanju mogu da pričamo, a onda odatle sve počinje, jel? A ovaj, prvo oni uče istoriju koja je tačna, jel? Oni imaju svoju istoriju koja je prava i tačna. Ima samo jedna greška gde su u svojoj istoriji napisali da je Gavrilo Princip bio terorista. Tu su pogrešili, to smo im skrenuli pažnju, on nije bio terorista. Ali sve ostalo su uče na jedan pravi način. To je primenjeno znanje. Znači, pazite, postojale su mesta gde smo otišli, na primjer, da nam prikazuju istoriju koju su povezali sa ekranom i ono što učimo u udžbenicima. Znači, nije ono čisto bubanje datuma, kad je koja bitka bila i tako dalje, nego zbog čega, kako, kako je to Rusija dozvolila da neko uđe u Moskvu u ratu koji su imali sa Francuzima, kako i zbog čega, šta su oni tu našli, nisu našli ništa, kako su otišli gladni odatle i tako dalje. Znači, to su stvari koje smo mi hteli da prikažemo ovde na toj jednoj televiziji koju smo hteli da osnovimo, ali to nije bilo, nažalost, dozvoljeno. Nismo zapravo imali tu mogućnost da to uradimo. Vaspitanje u smislu vaspitanje patrijahalnog kecelja, mi to i dalje tako. I ovi Rusi koji dolaze kod nas imamo taj utisak da jesu malo patrijahalni vaspitani. Ja sam bio začuđen, na primjer, koliko oni imaju slobodu za svoju decu. Da im oni toliko veruju. Pasti, ja sam bio u jednoj porodici da dete od 4 godine šalje da ide da kupi jaja. Jaja su preko puta te ulice, ali ta ulica ima 6 traka. Ja kažem, čoveče, da ćeš 4 godine... Ja ovog mog sina, 5-6, kakvi ja ga pratim u stopu. A ovaj kaže, da, ne brini, sve će biti u redu. I taj odnos prema deci, taj odnos njihove slobode i slobodnog puštanja dece u te stvari je za mene bio malo poprilično, onako previše hrabar i za mene zaprepašćujući. A ovaj, s jedne strane. S druge strane, obrazovanje im je potpuno drugačije od našeg, ovog sadašnjeg. Jer ovo kod nas je nešto drugo. A ovaj, ono što tamo možemo da vidimo jesu deca u belim košuljama, teget pantalonicama, devojčici i dečaci. A možemo da vidimo i u Beogradu. Možemo da vidimo u Beogradu. Ali u ruskoj školi. U prvoj ruskoj međunarodnoj školi Valentina Tereškova. Tako je. Mi u stvari i negujemo tu taj duh koji nekada bio i ovde prisutan u maksimalnoj meri. Znači, u školi Valentina Tereškova u Beogradu deca imaju dress code, nose gore svetlo, dole tamno. Učitelj je i dalje broj 1 u školi, važniji od direktora, znači njegova reč je broj 1. Ne postoji taj moment problematike, uslovno rečeno, dečijih prava, da sa dete ima toliku slobodu da može da sruši nastavni proces. Nema, znači, prosto u tom sistemu ruskom, to je i naš sistem, samo prosto se trenutno pod uticajem svega što moramo da implementiramo popušta. Ovde nema popuštenja, disciplina je broj 1, tako da nismo mi daleko toga. Nismo mi to zaboravili, a dokaz je upravo ruska škola u Beogradu. Da, ali disciplina i znanje koje im se pruža i ono što im se omogućava. Pazite, ja sam zaprepašćen kad uđem u školu, pa se iznenadim da oni svi ustanu. Svi se javljaju jedan do drugog. Učiteljicama se donosi cveće na početku školske godine. Znači, to je jedan odnos koji se napravi takav da oni svi zajedno postaju tim. Otkako smo uveli ta nekakva kvazi dečija prava, mi smo izgubili sva ostala prava realnosti, a to je da pravo dete, da dete ima pravo da nešto nauči, da shvati komu je autoritet, komu prenosi znanje, na koji način mu se prenosi znanje i kako će to znanje da primeni. Jer to je ono što je ogromna razlika. Razlika je u tome, moram i to da se našalim sa direktorkom škole, Elenom Elnetanovom, kad su je pitali u jednoj emisiji koja je razlika između Srbije i Rusije. Ona kaže, pa nema neke razlike, ali u stvari imaju jednom. U jednom ima, kaže, razlika. Kad odete u Rusiju, u bilo koju administraciju i pitate da li ovo može da se uradi nešto administrativno, ona će reći ne. I na kraju će da urade. A kaže, kad sam došao u Srbiju, gde god sam otišao, da li ovo administrativno može da se uradi? Da, naravno. I na kraju nikad nismo nikad uradili ništa. Nikad nije urađeno. Ovo je crni humor. Ajmo da pogledamo anketu šta je to što povezuje. U stvari, da li uopšte Rusi znaju na ulici ko su Srbi i gde je Srbija, pa da nastavimo razgovor. Kako je to bilo kada je Lav došao obrnuto iz Rusije u Srbiju? No, ja na početku hteo da vratite pažnju što uglavnom skoro 90% ljudi koji ih pitali, to su ljudi 30 godin i manje. Da. Znači, to je već kad Sovjetski savez raspao se. Da. Kad uveli novi sistem obrazovanja EGE.
Pa i Jugoslavija raspala razumite, se, da? To se mnogo znači, se raspalo. To već ne učili to što njima neće biti potrebno. Znači, ne učili ni Teslu, ne učili... Gorski Vena. Da, da, to kao nepotrebno i sve to. Vot ovako, ja kad došao ovde, prvi tri dana dok me učili jezik, ну, жили ми у казарні, і йдеш у продавницю пирсом, я не знаю, ще язик, от хочу, о, одакле си із Москви. Окей, но мани, ізволі. Носи і не твої пари. Три дана кінти нісам потрошив на клопу, розумієте? То мене страшно фасцинирало. Я не знаю, як би руси продавали сербима, ако би були там, але у нас в Авгіке to Institut kinematografije u Moskvi. U nas bil jedan kurs, ja tam učil se na viših režisorskih kursah, bil jedan kurs gde bili stranci. Razumeš? Znači, Jugosloveni, Njemci, od iz Varšavskog ugovora. I jedan od momaka koji učil tam dva kursa i režu i snimatelj, znači kamerman, я не гостріл у Новому Саду, був там на емісії з Єленою Тінською, і він нас знімав наші емісії, каже, а, лава, здраво, як усі. І онда чоловік стича утисок, де не Русія, а де цей світ малий. А ніє, баш ніє так. Коліко онда има или нема смисла, ми сада говоримо о тој політиці, сад имамо нову владу, па је ту неко можда и изашао, зато што хоће да иде у Европу, а неко је ту дошао, тај је, не знам, проруски, они кажу, источно ориентисан. Koliko uopšte ima smisla kada dođe trenutak da moramo da se odredimo da to zaista bude taj istok? Jer ima tu dozu suštinsku, prijateljsku, ima tu dozu koja je stvarno nematerijalna. Ja bih rekao da situacija između Srbije i Rusije treba da krene od izvor istorije, a ne današnja situacija, zato što Rusija sada se napređuje mnogo brže nego mi. I da nađemo korene naše kontakt između dva država, treba da istraživamo naše familijski kontakte, zato što ja bih rekao da ima dosta Srba koji ima familijski kontakt za Rusima pre 100-150 godine i predhodne. A nama je nepotizam najbrži put do uspeha. Izvini? Nama su te rodbinske veze često najbrži put do uspeha. Jeste, gledaj, u naša familija, jedna mala priča naša familija, jedan doktor od naša familija otišao da lečio je ovde prvo naš knez Aleksandar Karađorđević i kad je car u Rusiji čuo da Aleksandar Karađorđević imao isti bol što je on imao, taj naš rođak je otišao u St. Petersburg da leči car. Na povratak on je prošao kroz Praha, a nije ikada se vratio. Se venčao za Češkinja i mi se smo sreli u Kanadi neki 120 godine kasnije kad su došli neki novi Češi u našom gradu, u istočni Kanade i rekli su, pa jeste mi smo imali neki rođak Srbin pre neki 100 godine a mi smo rekli u našom familiji mi smo imali jedan koji je se venčao za Češi, a jeste to su isti familiji i mi smo sada zajedno. To znači u naše korene može nađiti veoma bliže kontakt sa Rusima ko, nažalost, na period Tito su bili sprečani. Tito je otišao iz Komintern i tako dalje i bio je na strana Zapad, protiv Rusi. A mi smo imali taj period 30 godine bez pravi direktna kontakt sa Rusima. Sada, kad smo izašli od tog period, Rusi su se vratili od svoj stari identitet. Kad ideš sada u Moskvi, ideš u St. Petersburg sada, gledeš da se su vratili simbol ruski carstvo. I ako ne ima dalje carstvo, Rusija je se vratio u svoj originalni identitet. Kad mi to uradimo ovde, ne treba biti kraljevina, ali treba da se vratimo na naše simbole i identitet kao Srbi. Mi ćemo se spojiti ponovo za Rusije zato što smo
našli naše lične korene tamo i oni će nađiti ovde njihove lične korene. To je najbolje sistem. Ja bih rekao da šta mi bi trebali raditi, da spojimo naš narod za njihov, je da mi proizvodimo program kao primjer od ovaj, televizija Happy, da stavimo subtitla na ruskom jeziku, a da to pusti na kablovska televizija u Rusiji, specifično u Moskvi. Svaki dan da ima bar 3-4 sata televizija iz Srbije na ruskom subtitla. I u roku od godinu dve mi bi ovde imali desetina hiljada dolazke iz Rusije, turističke i biznes dolazak. Dobro, imamo ih sad. Sad imamo taj fenomen ljudi koji su... Da. Sada imamo 200.000 ljudi koji su došli. Ja ne znam da li ste vi u kontaktu sa tim ljudima i koliko su oni ovde naišli na ono što su očekivali. Pretpostavljam su imali neku sliku pre samog dolaska. Boreviću, vidim da nije to baš tako. Dakle, koji je to profil ljudi? Boško je bio tamo kada je bio taj poziv za mobilizaciju i propustio je to pisanje naših medija gde kažu stampedo, prazna Rusija, svi Rusi van Rusije i tako dalje. Činjenica da je ovde došao ozbiljan broj ljudi. Ja ne znam ko su oni. Evo, prvi put sam čula za to kategoriju Moskvić. Moskvić, to? Da. Pa ne, u prvom tom stampedu koji pričamo o 200.000 Rusi koji su navodno došli u Rusiji, to je neka procena naših ministarstva, su došli ljudi koji su preseljeni sa firmama koje su američke bile u Rusiji. I te firme, naprimjer Microsoft, je preselio sve svoje zaposlene koji su u Rusiji u Beograd, odnosno u Srbiju. Takve firme je bilo negde oko 15 ili 20 različite firme. Druge firme su takođe se selile ovde, zakupljivali stanove. Naravno, sad smo mi ovde u ekspanziji iznemljivanja stanova sa stan koji košta 300 eura i iznemljate za 1300. Sve je isto kao što je bilo u Crnoj Gori. Kad ste kamen prodavali za 1.000.000 eura, Rusi su to kupovali i isto će se desiti kao u Crnoj Gori. A to će u jednom trenutku samo da se sruči i padne dole i da prosto se promene stvari. Znate šta, ovde je vrlo nezgodno da vi uopšte... Svet se polarizovao sada na rusofobe i rusofiliju. Odnosno, sad imamo i putinofiliju. Da. Sve više tih medicinskih naziva filija. Verovatno će Svetska zdravstvena organizacija uvesti vakcine protiv putinofilije, ali ili rusofobije, vidjet ćemo šta ćemo pre toga da izađe, ali je suština u tome da sad mi imamo ovde, ja mislim da većina tih Rusa koji su sada došli ovde, nisu za Putina. Nisu za ono što se sada dešava u Rusiji. Oni su protiv toga. Vi imate čak i dve organizacije čiji lider je došao ovde u Srbiju koji je organizovao proteste u Rusiji protiv Putina. I došao je u Srbiju? Da, tu je u Beogradu. Je se sklonio ili... Ne, u Rusiji je zašao zakon za kažnjavanje ljudi koji idu protiv državu u toku rata. Da, da, da. Razumite, kao izdajniki. Ovi su sad došli ovde. Tako da, mi u suštini ovde sada imamo jednu situaciju koja je potpuno šizofrena u ovoj priči, gde mi postajemo nekako više sluđeni i zbunjeni. Da li smo mi više okrenuti Rusiji ili smo okrenuti Zapadu? Da li su ovi koji su došli iz Rusije okrenuti Rusiji ili su okrenuti Zapadu? Imate jedan intervju i jedna anketa rađena, sad naravno anketa sve zavisi ko je radi i šta želi s njom da postigne, da su radili intervju u beogradskim ulicima sa Rusima, koji su pronađeni u parku i tako dalje, koji osuđuju Putina najgore. Znači, gore nego što to radi CNN ili BBC. I sad vi kad gledate naš čovjek, on kaže, vidi, brate, kako ovaj sad, gospodinu Lavu smo dali 3 dana da ovde ne plaća ništa, hoćemo i ovome da damo da ne plaća ništa, a on pljuje po Putinu, a mi verujemo, i to je ta krvolok, ubica. U kojoj mi sad treba najbolje način da se snađemo, a to što je John malo pre rekao, znači John dobro zna da je Vuk Karadžić taj koji je promenio nama azbuku, promenio nam sve pod pritiskom Austro-Ugarske i mi zbog tojih razloga i se danas i ne razumemo sa Rusima, inače smo imali isto pismo, potpuno smo se razumeli. Tako da ne treba mnogo daleko da idemo, ću da kažem. Vrlo je to blizu. I ono što je potpuno tačno, a to je da, evo, opet se vraćam na to u Moskvi, u Russian Today-u, kad uđete, koliko je bilo onih kabina na svim jezicima, španski, engleski, francuski. Russian Today ima 6 redakcija, od arapskog do engleskog jezika. I sve ide iz istog centra, naravno, i iste vesti čitaju samo na tim jezicima i oni su dobro počeli, naravno, međutim, oni su sada ugašeni.
Neverovatno, dakle, te vesti odatle ne mogu nigde da, ali zaista ne mogu nigde da prodru, da stignu. Kakav je onda osjećaj kada je jedan strani novinar, ipak si ti Boško strani novinar, kada uđe u Rusiju da nešto snima? Jel imaš špijune, pratioce, proveravaju, kontrolišu? Ne znam, ja se ne bavim u principu tim stvarima, jer ja tamo idem obzira, da snimam došao si turističke potencijale i kulturno-istorijsko nasleđe. Naravno, ja sam prošao proceduru koja je za bilo koju državu stranu kada idete da snimate. Znači, obratio sam stvari. Prvo je usledio poziv Ruskog doma u Beogradu, pa sam uputio pismo nadležnom ministarstvu prvo inostranih poslova, a onda ministarstvu, to oni kažu ministarstvo kurortav, odnosno to su neka vrsta odmarališta i olimpijskog nasleđa Krasnodarskog kraja. Poslao sam zahtev šta želim da snimam i dobio pozitivan odgovor. Kad može, kako može i tako dalje. Znači, nisam imao taj osjećaj da sam ja tamo strani novinar. Naprotiv, čak sam bolje dočekan nego na mnogo mesta na Balkanu. Ja mnogo puta ovde snimajući po Balkanu imam situaciju da moram nekom da opravdavam zašto nešto snimam u nekom momentu ili zašto dron leti ovde ili onde. Dok, na primjer, u Rusiji, posebno u Sočiju, čak i u delu Sočija koji se zove Sirius, koja je federalna, nova je federalna jedinica Ruske federacije, kojom ne upravlja ni jedan guverner, nego direktno predsednik Ruske federacije, gde je strogo zabranjeno sve, posebno upotreba dronova, gde na kraju, na licu mesta, na terenu, čovek koji je bio tu kaže šta želiš da snimiš dronom, to i to, uzmi dron i snimi. I nema problema. Jer zaista naša namera nije bila tamo da snimamo niti ključne infrastrukturne objekte, niti vojnu tehniku, niti bilo šta što se tiče aktuelnih dnevno-političkih stvari, nego turizam, koji je zaista u zapećku informativnom. Ako gledate sad medije, vi ne vidite uopšte kako Rusija zaista izgleda. E, zbog toga što smo mi otišli to da pokažemo i tu nameru izrazili davno pre nego što je krenula cela ova drama, nama su omogućili da to zaista i snimimo i da to pokažemo publici u Srbiji. Ja pravo vam kažem, jedva čekam sledeći petak, onaj tamo, u stvari 4. novembar, da krene prva epizoda iz Sočija, druga je iz Krasnodara, treća je iz kozačkih raznih zemalja, Temriuk i tako dalje, pa Gjelendžik, pa Anapa. Ja mislim da će ljudi koji budu gledali Kulturistu, posebno taj serijal Kulturista u Rusiji, steći jednu potpuno novu sliku, jednu svetlu priču i iznenađenje će doživjeti apsolutno. Ja mislim da 99% ljudi u Srbiji ne zna kako zapravo izgleda, eto, jug Rusije za početak. Koliko ti para treba da odeš tamo 12 dana? Treba sad zbog aviona mnogo. Avion je poskupio, nekad je bila karta do Krasnodara povratna 300 evra, sada je 1000. To je osnovna razlika što se tiče novca. A sad na licu mesta u tim turističkim centrima to su cene kao u Beogradu. Znači, ne trebaju vam znatno veći budžet da odete ovde ili, na primjer, u Grčku. Ali prosto to nam je nepoznanica i to nam je, najblaže rečeno, egzotika. Mi jug Rusije doživljavamo kao egzotiku, a sigurno bi se tamo bolje kao turisti osjećali nego, eto, Saša je pomenuo, Albaniju ili, ne znam, Hrvatsko primorje. Znači, to je nešto što zaista treba otkriti. Ako vam se ukaže prilika, posetite jug Rusije i stvarno... Ajmo da vidimo. Ima jedan tizer za sada izmontiran Boško i Sočija. Da pogledamo to, pa da nastavimo ovom izveštavanju o danu mobilizacije, proglašenja mobilizacije. Ajmo da vidimo kako se Kozarski proveo u Sočiju. Upoznaćemo danas Soči kao prvu destinaciju u Ruskoj federaciji. Это один из лучших курортов Краснодарского края. Кубань – это житница России. Русима не холодно ни в октябре, да се купаю овде. Идем в великие висины Сочи. Пожалуй, все, мы не сможем осуществить. Почему? Тяжеленький. Понятно. Я выбирал Мегатрон. I evo, stigli smo u Krasnu Poljanu, neku vrstu ruskog Zlatibora. Idemo na vrh Sočija. Danas ste videli ljude koji se kupaju na plaži, a evo ljudi koji se skijaju i to sve u istom danu, u istom gradu, u Sočiju. Мы знаем, что сербы и вы в том числе очень любите кушать.
nešto čarobno. Šta je ovo čarobno? Hinkali. Šta? Hinkali. To je jedno tradicionalno gruzijsko jelo. U jednom testu jedna smeša mesa, začina i tako dalje, koja se kuva nekih 8 do 10 minuta. I onda u tom testu sačuva sve one sokove koje inače kad kuvate ovako jelo odu u vodu nekuda u kojoj se kuvaju. Ovde ostaju u tome, tako da vi kad skuvate taj hinkali, prvo popijete supu iz njega, a onda jedete meso i testo. I to je jedno čarobno jelo koje inače ja zaista možda u top 3 ruska ili gruzijska jela, da tako kažem, volim. I to smo spremali, imali smo tu priliku u jednom odličnom restoranu u Krasnoj Poljani da nam kuvar otkrije tajne hinkalije i da to spremimo u emisiji i probamo. Pa nikad te neće pustiti na banđi. Nikad nećeš imati dovoljno malo kilograma. Ajmo da krenemo o tom danu raspisivanja mobilizacije. Ovde je zaista pisano kao da je cela, svi su obaveštavali, svi, skoro svi su obaveštavali da to nema više Rusa u Rusiji. To su... To ima mrtvih po aerodromima, jedni preko drugih idu. Smijeli smo se kad smo gledali cene karata. U jednom momentu su karta iz Moskve ka Srbiji bila preko milion dinara. Pritom ne, preko milion dinara je bila, pritom sve u jednom pravcu i tako dalje. Ta reakcija na mobilizaciju, šta nam govori kad ljudi krenu da beže na prvi poziv za mobilizaciju? Nešto tu mora da nije u redu. Da li oni beže od odgovornosti? Da li su nezadovoljni potezima svoje vlasti? Gledaj, prvo znam da imamo mi dosta srpska dobrovoljaca tamo na front u Ukrajini sada. Ja sam u direktan kontakt sa njima. I imam direkt kontakt za nekoliko Rusi koji su bili kod mene. Jedan koji je živio kod mene nekih 6 meseci. I oni... Oni kažu da narod je za branstvo svoje teritorije u Ukrajini, da narod je za branstvo etničke Ruse u Ukrajini, a da bilo koji broj ljudi ko su otišli, kad to računaš prema kompletan populacije Rusije, to je desetina puta manje broj ljudi ko su pobegli nego ko su pobegli iz Amerike do Kanada na vreme Vjetnamski rat, kad smo mi dobili milione iz Amerika, ko su beželi preko granice do Kanade. Nekoliko od mojih profesore u Kanadi su bili Amerikanci ko su otišli na vreme Vjetnamski rat. Svaki put kad dobijem podaci, većinu preko zapadne medija, ja to gledam kao sigurno 3-4 i može i više puta, više nego realne šifre. To prvo. Drugo, zovem ljudi ko ja lično znam u Rusiji. Jedan ko se zove Jovan Bosnić. To je jedan razlog zašto ja i dalje sam John Bosnić. Ovaj čovjek iz Banja Luka živi u Moskvi, radi za naftne industrije tamo i kaže da stvari ide dobro. I on nema nikakav razlog da mi kaže nešto što nije istinu. Mi se znamo dugo vremena, familijski smo povezani i kad imam takvi izbor između Rusima, vi znajte da ja sam radio za stvorenje taj gazovod između Sibir do Japani i Kine. To je tačan taj gazovod koji je sprečio Japanci da pravi sankcije protiv Rusije. Osim da oni hoće da zatvori svoju energiju u Japan. Znači da imam kontakt i za ministarstve i Srbi ko su tamo i Rusi ko su došli ovde. I ja bih rekao da saradnja između Rusima i Srbi diže se svaka godina, a sporije je na našom strane nego od njihove strane. I ja bih voleo da naše vlada bi gurao veće priče, veće saradnju za Rusije, a treba da kažem da ne razumem koji je razlog zato što naše vlada ovde ne otvori veće kontakt, veće komunikacija, veće saradnja za Rusije. Iako smo vojno neutralno, nije uopšte povezan za naše kapacitet da dižemo industrijske saradnju, turističke saradnju, obrazovanje i dalje između naše dva država. Očekujem da bit će veće i bolje uskoro.
Bio sam pre nedelju dana na neki konferencije između Rusi i Srbi, a bio je pun hala. Znači da očekujem dobre rezultate uskoro. I dalje da pričamo o tome. Nismo samo mi, Srbi, ljudi ko bi mogli dobiti mnogo veće od bliže saradnje za Rusima. Ja već godinama radim za Rumuni. A Rumuni kao Mađari se približaju brže i jače prema Rusije. I ja očekujem i radim na to da mi otvorimo najveći gazovod između Rusije i Evropa preko Rumunija do Srbija, a da čep za Nemaca je tu, u Beograd. Alis, ako su Nemci bili dobro, evo ti gaz. A ako nisi dobro, ba, nažalost, ne stiži. To je to. To je takav politika što treba tako da radimo. Pa dobro, bilo oni bilo nas bombarduje, mi ih dajemo gaz. Da. Da. Ko su ruski milioneri? To je nas uvijek interesovalo. Mi znamo da je to nastalo privatizacijom, mi znamo za taj period i za te oligarhe. Međutim, pre njih, ko su ti trajni, nasledni ruski oligarsi? Viš, takvih trajnih nasljednih nema. Nema. Jer prije Stalinje oni svi otišli ili u Sibir, ili bili streljeni po zatvorima. Znači, to nema takvog. Ali postoji jedan vic, kad umira jedan stari tajkun, takozvani, i zove decu, kaže stari sin, ja tebi dajem to što dopomoglo meni zaraditi prvi milion. I umira. I notarius, znaš, notar dolazi, donosi kutiju, otvara u kutiji pištolj. Kako zaradil prvi milion? Hoćeš zaraditi, uzmi, idi i zarađuj. Razumite? A vot što tiče obrazovanja u Rusi postojala jedna institucija, deća. Institucija koja zvala Dvorac pionirov. Razumiš? To je velika zgrada gde bili sobici, i da deca učila se tomu čemu hoće. Da piše pesmi, da peva u horu. Ja peval u horu Dečakov, na primjer. I jednom mama mene upoznala sa jednim čovekom kom ona spasila život. On tankista, bil u ratu. I granata pogodila u tenk i njemu odseklo nogi. I on na taburetu, razumite? I on u Dvorcu pionirov učila rez barinju. Da sad seća se Roman Naumović Nudljar. Jevrejin. Ja u njega učil se rezbarenju. Razumite, po kosti, ja necke pravil, kolekcije celi. Вот. А у школі у нас были часові домочинства за дівочиць, а дечаці уміли руки. Ми йшли там, копали, садили дерева, там, знаєш, столиці, табуре правили. І мені на ногу пала клупа, роздробила два пирста, і я садився дівочицем на домочинству. До сада Бога захвалим за то, що он мені ту шансу дав. Я знам да кувам, я знам да шиєм, я знам да хеклам. Вот то, вот то, що я тобі шал, он штрикав, розумієш? Yes, yes. То, я все це знам, я не пропаднем. Розумієш? Не дай Боже, що забранять сутра мій посол. Я чу штрикати шалою. Брати, і чи допродаєм. Розумієш, я чи отворити кафану. Розумієш? От то ви дворець піонірів. Свако дете, от чоловік рекав, 6 годин, іди, купі і донеси. Ніщо з ним не десі, збок того, що у обданішту нас учили, як се прилазі вулиця, на кой семафор. Сві знали, де і як треба да прилазиш. Учи і нас, а в нас і то учи, де има лудих возача. А то веч друга ствар. Пусти ти семафор. Розумієш? І та деца, кої йшла в обданіше, ми училися, нас родителі не возили, овий сад, ти учиш шах, а там теніс, а там уметничко клізання. То, що тобі свіджа, то учи. Розумієте мене? І от, ізвини, що я продовжую время. Я вращаюся із турне. Мому сину 8 годин. Ми розведені. І я сину на рачун аліментацію, збок того, що нього мама воліла да попі алкоголь, да тай новоць останеться детиту, я ньому отворив рачун у банку до 17 годин, і тай новоць аліментацію шалив там. І там було доста новця. І я долазим кодні в гості, і кажу, Женя, а де Антон?
Вона каже, Пагон одійшов у школу. А не, он одійшов на посол. Кой посол? Що він радів? Він запросив мамку, значить, було 12 годин. Он запросився на пошті, доносі новини вечірні у сандучичі. Розумієте, да? І він врачився, я не сидів, чекав, 20-та чекав, він врачився, я кажу, за що ти то радиш? Он каже, бо я вписався у школу комп'ютерів. Я кажу, і? Ну, кажу, зараджуємо новість на ту школу, платна. Я кажу, так ти маєш на рахунок, тільки новці платять. Кажу, не тата, то є твій новець. Яко я не хочу користити, то сутра кише я нечу доводим. Мені нещо не їдеться данас. А кад я зарадив і плачу свій новець, я чуєте свакий дан, було кое время, було кое доб, я їчу і учу. І он, кад завершився, он єдиний єврейн за свою історію Бауманського факультету. Уписався на факультет, який звався комп'ютерів і космічних апаратів. Єдиний єврейн за свою історію факультету на свій десятіці. І після радив комп'ютерські програми за станицю «Мир». Sa NASA. Divno. Za NASA radi. Divno. Ajmo se vratimo malo na ono što nije divno, a postoji i u toj Rusiji. Dakle, sigurno sam da imaju svoje probleme i da neki kanali ipak koriste sadašnju situaciju. Pa evo, mi smo 90 minuta je sad iskoristili da pričamo ono što je pozitivno. Da. I to je sjajno i to je sve istina. Sve što je sad ovde rečeno je istina i ne bih ja mogao da dodam tu puno nekakvih negativnih stvari. Negativno je to što imamo 150.000 mrtvih hrišćana, pravoslavaca na ukrajinskom frontu i kad kažem 150.000 ukupno mislim i na ruske i na ukrajinske. To su isti narod, ista braća što bi se reklo. I negativno je to što se britanske službe i ostale službe, ovo nisu moje reči, ovo su reči Lavrova, zloupotrebile i počele da rade stvari koje su diverzije na gasovodu. Negativno je sve ono što se dešava realno oko Rusije sada postaje negativno, ali u onom zapadnom svetu. Ali moram da kažem da 70% planete ovog trenutka podržava Rusiju. Podržava sve ono što radi. U afričkim republikama, odnosno u afričkim zemljama imate situaciju gde su zapalili francusku ambasadu, a pritom su tu držali rusku zastavu i rekli Rusija je nova svetlo slobode. O kakvoj to slobode mi to pričamo? Kako su mi to porobljeni? Gde je ta sloboda? Znate, ovde se stalno govori o tome da mi u Srbiji ne znamo šta je sloboda. Mi dobro znamo šta je sloboda. Srbija je bila porobljena, ali nikad nije bio Srbin porobljen. Možda Srbija sada ćuti. Znate, imate Hila koji kaže Beograd se više ništa ne pita da li će Kosovo da bude deo Ujedinjenih nacija. Tačno je da se Beograd ne pita, ali se pita Srbija. Ali se pita i Rusija. Saradnja koju mi imamo sa Rusijom je višestruka. Evo što je malo pre John rekao, možda je slučajno zaboravio da kaže, a to je da, na primjer, Rusija i Turska su napravili gasni hub u Turskoj. Taj deo gasovoda će prolaziti kroz Srbiju. To je više milijardi eura godišnje. To su stotine milijarde eura. Pazite, sad je Rusija potpisala ugovor sa Iranom na 44 milijarde dolara. To je rekao ministar nafte Džaved Ođi, koji je rekao da sada 8 različitih bušotina Rusija sa Iranom radi i praktično, ja mislim, da oni kompenzuju vezano za ove dronove koje sada oni dobijaju. Nemojte zaboraviti da je Rusija u Siriji sprečila gasovod koji je trebao da praktično prođe kroz Siriju i da praktično Rusiju odseče od Evropske unije. Rat u Siriji je počeo pre 10 godina. To je bio osnovni razlog sprečavanja. Sada američke države administracije ozbiljno pljačka Siriju. Svaki dan iznosi tone i tone nafte. Dakle, mi živimo u jednom sada svetu, u jednom okruženju koje nam govori da ovde nema ni deo demokratije, da nemamo ništa što bi mogli da kažemo ovo je dobro na ovoj strani, a ovo je loše na ovoj strani. Ovde je vrlo očigledno da smo stali negde na nekoj sredini i ovo što je malo pre John rekao, ja sad sam počeo ozbiljno da verujem da Republika Srbije i njena vlada neće uvesti sankcije Rusije. Neće uvesti jer njeni glavni strateški partneri Turska, Rusija, Kina, Indija, svi oni koji ulažu ozbiljne milijarde ovde podržavaju Srbiju. Samo ću vam izdati jedan podatak.
da bi dopunio ono što ste vi malo pre rekli. Mnogo je drugačija situacija od 99. godine do danas. 99. godine BDP Amerike je bio 9,631 milijardi evra, što je bilo duplo više nego zajedno Kina, Indija i Rusija. To je 99. 2012. godine, sada je 2021. izvinjam se, Kina ima 27,300, Amerika 23 hiljade milijarde. Dakle, sada Amerika ima manji privredu od kineske za 20%, a u zbiru za 50%. Pa kome se mi onda, šta je problem onda? Ako je u pitanju ekonomija, pa evo, ovo je pokazatelj kroz BDP, čisto ekonomiju, da se mi nalazimo na strani, da imamo saveznike koji su za 50 ili 60% jači od zapadnog sveta, ovog trenutka. A u pitanju naoružanje, pa u naoružanju su opet Rusi mnogo otišli dalje nego što je to sad ovog trenutka Amerika. Šta je tuga? Jeftinije i bolje. Dakle, ajmo da vidimo šta nam je onda problem. Gde je onda tu problem? Upravo je to problem. Problem je, ne problem, nego rešenje je u tome da Srbija sigurno neće uvesti sankcije Rusiji. Neće uvesti, jer dobro Srbija zna da je Turska jedan od najvećih investitora na Balkanu. I da Turska, osim što investira u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj, u Crnoj Gori, u Srbiji, je jedan od najbitnijih strateških partnera Srbije. Ako je ruski predstavnik bio u Beogradu i rekao da će gasni hub iz Turske proći kroz Srbiju i da se ozbiljno računuje, tako gospodin Lav, da se ozbiljno računuje na Srbiju, da mora da prođe taj gasni ovde tok, kako onda Srbije da uvede sankcije? Stalno se priča o tome da će dodu neki nemački investitori. Pa samo ću vam reći da je ugašeno 45% nemačkih firmi. 45% nemačkih firmi je otišlo iz Nemačke u Ameriku. Pa ko je lud ugasi nemačku firmu u Srbiji gde ovaj mota kabel za 35.000 dinara? Pa takva jeftina radna snaga ne postoji nigde na svetu. Znači, nemamo razloga da plašimo narod. I mislim, i sa ovim ću da zaključim, da je Srbija u nikad boljoj poziciji da izabere pravu stranu. Sve je vrlo očigledno. Ako gledamo ekonomsku, vojnu, bratsku, kakvu god hoćeš u ovu priču. I kulturno. I kulturološki. I vjersku. I vrlo je jasno na kojoj smo mi strani neutralni. I sad smo došli do tog dela od kog ne može da se pobegne kad se govori o svemu ovome. A to je da li je Putin, pa znak jednakosti i Rusija, kakvo je raspoloženje? Da li oni pričaju o predsedniku, koliko mi pričamo o predsedniku, ministrima, poslanicima, jesu toliko opterećeni politikom? Pa ja opet ne mogu iz mog ugla to da kažem. Pa tvoj ugao je najzanimljiviji, baš zato što si išao. Jer sam bio u jednom lepom aranžmanu, gde politika nije bila tema. Nikada, ni malo. Gde smo mi pominjali, eto tako kad čujemo na vestima, na radiju, u kombiju koji nas vozi, pa mi pomenjemo, pa se oni smeju zbog našeg ugla gledanja na sve. Ali nije prosto... Nisu opterećeni. Nije bila politika dominantna tema, samim tim ni predsednik Vladimir Vladimirović. Nego prosto je to bilo skrajnuto u odnosu na sve ono što smo mi videli i doživjeli. Ja stalno potenciram na tome. Mi kad kažemo Rusija i pogledamo u ekran, mi vidimo Vladimira Vladimirovića. Ili avion, borbeni. Ili borbeni avion, ili neke vesti, neku dramu. A mi smo tamo gledali u sve drugo osim toga. Ajde da vidimo. Ajmo Krasnodar da pogledamo, da vidimo iz kakvog sve ugla može da se vidi Rusija. Pošto je ovo, dakle, mi gledamo očigledno Ćoškić. Danas smo u Krasnodaru i otkrivamo kozačku kulturu. Pozdravljam naš grad, zamičajni, tepli, južni grad Rusije. Nalazimo se na mestu o kom godinama sanjam, ispred doma Kubanjskog kozačkog hora. Au, čovječ. Gde sam ja došao? Это старейший национальный казачий хоровой коллектив. Потому что православие сближает нас с Сербией. Там шли два брата с турецкого фронта. Ну, для нас это жизнь, это традиция, которую мы передаем.
Что самое главное для казака? Вера. Отечество и служба нашему государству. Sve ovo fascinantno, a gde je publika? Nema publike. Kako nema, gde je, šta je? Kubanjski kozački hor i njihov vođa, dirigent i mecena u svakom smislu, Viktor Zaharčen, koji je napravio koncert sa 100 umetnika samo za nas. I još kad sam se ja popeo na binu uz njegovu dozvolu, onda Čak više Borević. U publici nije bilo nikoga. Jel tako? Čak i Borević kaže... Što je mnogo kume, mnogo. Da. Dobro, i dvoje u publici, ali to je dovoljno, verujte mi da je to dovoljno. Nije ovo sve za Boška. Pa dobro, ja stvarno, pa jedno 15 godina najmanje intenzivno pratim ovaj hor, kubanski kozački hor iz Krasnodara, volim ih, njihovu muziku slušam i u kolima, ima tu dosta stvari koje su bliske nama i poznate nama, kao na primjer Marš Prašane Slavjanki, koji se pušta i na Crvenom trgu za vreme parade, koji je i pisan u vreme kada je su upravo ti kozaci i ti Rusi dolazili da se bore za slobodu Srbije od Otomanske imperije i, i desilo se to da to sve što ja mislim i osjećam dođe nekako do Viktora Zaharčenka i do ljudi u Kubanjskom kozačkom horu i da mi oni učine jednu životnu čast. To je da me prime u svom domu i da naprave koncert za mene i da mi ispune eto i tu želju da se popnem na binu i izvedem jednu pesmu sa njima. Pre nekih mesec dana to bi bila zaista misiona imenica za mene, ali to ostvarilo se. Desilo se. Brate, to nije bilo za tebe. Ti tam bil predstavnik Srbije. Oni to za Srbiju radili. Slažem se. Ti bil naš ambasador. Slažem se. Ajde u ovoj emisiji da bude da je za Boška. Nije to sigurno. Ajmo sada, danas ćemo da pričamo kao da je to sve samo za Boška. Slušajte, Boška na svadbi terao me da pevam zajedno s njima ovu pesmu. Jedva sam je naučio, do duše samo refren. Ovde postoji kozački, kako se to zove? Ima organizacija, Balkanska kozačka vojska. I Boško je član te kozarske grupe i tako dalje. I dobro mu stoji to, kozarski, kozaci. Ali ima i onu stranu, pa opet moram da dodam i to. Boško je ataman kozarski. Da, kozacki. Normalno. Jedan moj drugi kum, pa njegova žena iz Rusije, i ja kažem, e, imat ćemo kozake. Ja, nemoj, molim te kozake. Što? Za mene to priput sam čuo od nekog Rusa da kaže, neću kozake. Ma ne, ne, to je potpuno out. Rekao, što je out? Ne razumem. Pa kaže, to je kao vaši četnici. Što fali našim četnicima? Tako da imamo uvek podeljene stvari. Ali ovo je potpuno jedna drugačija priča i... I vraćamo se nekim tradicijama, vraćamo se nekim stvarima na neko fabričko podešavanje, ja bih to tako rekao. John je pominjao baš to veze srpsko-ruske i one se najčešće prožimaju kroz tu kozačku priču. Još i crnajanski priču u seobama, kako smo došli u te krajeve. Dosta Srba su bili članovi kozačkih vojskih. Kad kažemo vojska, to ne mora uslovno rečeno bude armija, vojska. Kao što, na primjer, ni ta kozačka vojska u Srbiji, to je organizacija koja se na duhovni način bori, da tako kažem, prvenstveno sa samim sobom, a onda sa svetom oko sebe. Također, kozaci su dolazili u Srbiju redovno. Prva garda, znači mi znamo šta je garda vojske Srbije i na njihovom sajtu ćete pročitati da je prva garda, znači zaštita oko vožda Karađorđa, bila sačinjena od 30 kozaka. Znači, prosto ne samo na kulturnom i na duhovnom nivou, mi smo na svakom mogućem istorijskom nivou vezani za te kozake. Zato je meni taj Kubanj i bio interesantan da ga istražim. Naravno, mi smo se vremenom razišli u nekim detaljima, ali ona suština, ona pravoslavna slovenska duša je ostala ista. I to smo kroz tu epizodu u Krasnodaru pokušali da približimo. Da kad vi dođete u glavni hram kozački Svetog Aleksandra Nevskog, a imate i u Beogradu jedan od centralnih hramova, tu osetite taj kontakt. Jer, na primjer, Sveti Sava ima jako važnu poziciju u tom hramu. Sveti Vladika Nikolaj je u ruskom narodu opšte poznat, jer je i ruski đak. Njegove knjige ćete zateći u prodavnicama ruskih crkava, u hramovima. Znači, ceo opus Svetog Vladike Nikolaja nalazi se na policama ruskih biblioteka. E, to je ta spona, to je taj zajednički duh koji delimo i koji ćemo osetiti čak i ako odemo u ovom turističkom aranžmanu. Znači, zato bih voleo da se sa politike fokus prebaci na kulturu, na istoriju i na kraju krajeva na prosti turizam. Jer nama zaista i kao turistima jeste mesto tamo.
Osjećamo se isto kao u Grčkoj, na primjer, da tako kažem. Bolje. I bolje. Mada ja u Grčkoj se stvarno osjećam svaki put savršeno, tako da u Rusiji mi je za nijansu interesantnije i egzotičnije, da ponovim opet taj termin, jer nisam imao toliko prilike da idem. I evo, hvala Bogu, otvorila se ta prilika i hvala Bogu mogu da pokažem i tebi, još jedno hvala ti za podršku za kulturistu svaki put, ali i publici koju zanima kako izgleda Rusija danas. Ovo je ozbiljno fascinantno i mora veći deo toga da se pripiše Putinu. Prosto je taj period ubrzanog razvoja. E sad, ne dele svi to mišljenje. Ovo je jedna od, kažem, opet anketa je, može da montira ko kako želi. Ovo je anketa ko bi mogao da zameni Putina. Ura. Sada kao mi pouzdani, jel, ovaj teoretičar i zavere, kada sam pitala neke ozbiljne ljude, a šta ako je Putin stvarno bolestan, a šta ako Putin stvarno umre, može da se desi, mi se rekli, ma imaju još trojicu, četvoricu, takvi. To stalno pričaju, da ima dvojnike. Sad su gledali kako je pucao, kad je išao da obilazi mobilisane jedinice, pa kao pucao vidi, nema, ruka mu izgleda drugačije, pa nije više onako nego je ovako, pa... Sećate se da je bilo tokom, da je bio problem, pokušan atentat, pa je urađeno, znači, ono što mora narod da shvati u Srbiji, da je Rusiju čini 190 različitih etničkih zajednica. Teško. Pazite, 190. Ne mogu to da shvatim. Rusiji su Rusi. 99,3% pričaju ruski. I oni svi dišu kao jedan. Američke službe i engleske su probale u nekoliko navrata da Rusiju razbiju u što više različitih malih državica kao što su radili sa Jugoslavijom. Međutim, Rusija je dobro naučila lekciju na Jugoslaviji, na koji način je razbijena, na koji način je uništena, na koji način, gle, opet čuda, hrišćanski narodi međusobno krvarili. I sad ponovo imamo te iste pravoslavne hrišćanske narode koji međusobno krvare na tlu Ukrajine, koji, by the way, taj deo tu Ukrajine, to je stara Srbija, odnosno nova Srbija, to su srpska vojska naselila davnih dana. I opet se na toj liniji dešava nekakav front. Mislim da svako ko kaže da je Putin nezamenljiv sad s jedne strane, naravno da je zamenljiv, naravno da u službi postoje nekoliko njih koji bi to dočekali, ali je Putin postao enigma, postao je nešto što je za Zapad, onako da kažemo, kost u grlu, ne zna se šta može da uradi u kom trenutku, nepredvidljiv je, kako oni kažu, i kažu da sve što on kaže, da će on to i da ostvari. Da njegove pretnje nisu blef, da nema tu praznih priča i da on sve što obeća, on će to i da uradi. I mislim da će to vrlo brzo da se dogodi. Ali mi takvu atmosferu smatramo nezdravom. Dakle, kada se ceo sistem ostavlja na jednog čoveka, većina Srba ne zna ni kako se zove stranka iz koje je Putin, tu više nema ni politike, nema, misli da je to nezdravo. Međutim, kada vidimo narod, vrlo je sličan nama. Ima različitih mišljenja. Ne znam kakva je atmosfera tamo po tom pitanju. Znamo da su počeli protesti, da je to van pameti u smislu kada je država u ratu. Znamo da postoje ljudi koji se opiru. Ta anketa koju ste pominjali, gde ga ovde nazivaju ubica, krvolok i tako dalje, pa zato beže iz svoje majke Rusije. Ja mislim da oni što više ga satanizuju, da on sve veću podršku imaju. Pa tako i u Srbiji. 85% ili 87% Srba je za Rusiju i okruta protiv Evropske unije, ali jeste za Rusiju. 91% je u Rusiji po anketi poslednji su za Putina. Isto tako 98% Ukrajinaca je za Zelenskog. Ukrajina. Šta nam to govori? Pa, to nam govori da mediji rade dobro svoj posao u matičnim zemljama s jedne strane. S druge strane, mislim da smo se jako polarizovali, to je vrlo opasno, ta polarizacija, toliko da smo mi postali veći Rusi od samih Rusa, a postajemo sve manje Srbi. A ne znam zašto to se dešava, sve manje smo ponosni na nešto što je iz istorije kod nas, a sve više ulažemo nadu u tome da će Putin
spasiti svet. Da nas povuče i izvuče, da. A mislim, ne može Putin da spasava svet. Moram to da vas pitam. Dakle, šta je to, Džone, što nas... Sad smo čuli vaspitanje, kulturu. Stvarno je i ovaj hor je fascinantan i sve. I mi smatramo to nekako zajedničkim. I upravo je Borović. Mi sad očekujemo da će nas Putin da izvuče i sve ove sulude priče na koje smo krenuli ka zapadu, propuštavanja školstva, generacija, porodice i tako dalje. I sad čekamo Putina da, kad iščupa Rusiju, spase svet, da povuče i nas. Ima i toga. Možda nije 100% tako. Bilo dobro da mi pravimo inicijativ na našoj strani. Svako svoje. Zato što nema nikakav razlog zašto nemamo mnogo više Srba u Rusiji sada. Kad pričamo o Donbasi... A zašto bi imali? Dakle, naši idu trbuhom za kruhom. Idu tamo gde su izuzetno velike plate. Rusija do sada, osim građevine... Nije samo novac u pitanju u ovaj životu. To je, pa većini jeste. Ako bi to bio stvar, zašto bi ja došao ovde u Srbiju? A ti si izuzetan. Smanjio sam platu 99%. Nemo da pričaš, pomislit će neko da si blesan. Gledaj, stvar je da čovjek treba da odluči gde je budućnost, ne samo za sebe, nego za svoje dece i sledeće generacije. I za nas sigurnost je kod Rusije, a ne u Zapad. Zapad sada se truli, Evropa ide u bankrotstvo, oni će da se smrzne. U Kanadi mi smo videli sada 2 godine diktatura zbog infekcije i tako dalje. Amerika se sada podeli u 3 regione, a mi smo u sigurno dobro saradnju i veze za Rusiju. Ali to treba da se pojači puta 100, bar toga. Bar bilo gde smo mi stigli do dan danas, to treba da se pojači 100 puta. Ja bih rekao da Rusi treba da organizuje letove za Srba, za mlađe Srba da ide tamo da nauči ruski. Kako sad kad je najskuplje? Besplatno. Čekajte, samo da vam kažem. Rusija je to obezbedila. To treba da se uradi. Za sve osnovce koje završe osnovnu školu, izvinjam se, srednju školu u Srbiji, besplatne fakultete imaju. Više hiljade dece godišnje može da ode... Evo, sad bi iskoristio ovu emisiju da se jave Ruskom domu, kampanja uveliko traje, da svi koji žele besplatno obrazovanje u Rusiji, bilo koji fakultet po izboru, tako Boško, oni izaberu, imaju besplatno. Besplatna smešta je bio, bar kad smo slali našu neku decu odavde, besplatan jezik, iz Artimedije smo ih slali, i imali su besplatne fakultete. A to treba se reklamirati svaki 15 minuta na sva televizija ovde u Srbiji. Dobro, treba i poznavanje jezika. Oni su pozivali neki... Ne treba, ne. Evo, naše dete godinu dana tamo učilo prvo ruski i onda krenulo na fakultete. Tako je. Znači, sva deca koja žele da iskoriste stipendije Rosotrudičestva, odnosno Ruskog doma, a ne znaju ruski jezik, prijavljuju se na onaj pre-fak program. Znači, gde godinu dana uče jezik samo. Znači, dobiju mogućnost, na primjer, da odu u Kazanj, godinu dana u Kazanju, i onda fakultet koji su odabrali u Piteru ili Moskvi, 4 godine, full stipendija. Apsolutno skroz. Ali što najbitnije, što ruski fakulteti po završetku fakulteta obezbeđuju posao. Ne ovde završiš fakultet, nema posla. Mene prijateljica 14 godina kao doktorirala veterinariju. Vrati, nema posla čovek. 14 godina. Pa dobro, mislim što strašno. A tamo daju posao. Daju posao, znači ti završavaš, dobijaš posao i radiš i zarađuješ, odnosno to kako radiš. Kako naučil, tako radiš. I još jedno što je hteo da kažem, ja to na pauzi rekao, što sada Turska traži dozvolu da uđe u BRICS, samo svi treba izglasaju za to. Znači na automatski treba da izađe iz NATO. Kako toko Turska uđe, dođe ovde potok, naftni potok ovde. Ja ne znam da li ja imam pravo to da kažem. Ali dobro, ovde će biti otvorena ruska vojna baza. U Srbiji. Što označaje... Već građen je, bon stil. Već napravljen za naše prijatelji iz Amerika. Samo treba se usela. A ne treba ništa trošiti. I tada kosovska vojna baza, gde 50.000 cevova natovskih, može samo prst u usta i sve, i tražiš je gde da pobjegnu to dande.
Kako to zvuči lako u ovoj današnjoj emisiji? Sve je počeo Boško sa kulturom. I sad sve je završili kultura. To će biti kultura. A to je kultura. Pa jeste. To je jeste kultura. Kulturno. Kultura useljavanje. U belim rukavica. Toliko lako za nas da to uradi. Gledaj, imam ovde slike. Da vidimo sliku, ali možemo, Džane. Iz Japana, kad sam bio malo mlađe. Ako se Japanci, ko su na tom vremenu bili u stanju ratu za Rusiju, mogli izgraditi najveće gazovod na planetu, mi, Srbi, za Rusiju, šta mi možemo izgraditi i uraditi zajedno, je neograničen. Neograničen uopšte. I naše veze za Afrika biće u tok na to. I naše veze u ceo region ovde, to znači ovaj, tu sam ja, evo, na tom vremenu je bio Leonid Reiman, koji je bio broj dva za Putin na tog vremena. To je 2004. u Tokiju. I ja bih rekao da to će da se uradi ponovo. Ja ću biti uključen i naše prijatelje, zato što treba otvorimo put između Srbije i Rusije. I taj put se nalazi ili preko Mađarska, ili preko Rumunija. Nažalost, za NATO izgubit ćeš bar jedan član vaše organizacije. Hoćeš voditi rusku televiziju ovde? A, pa mora prvo kod Boška da naučim jezik. Polako. Ali, ne, polako, polako. Polako. Polako, gotovo. Ili ćemo tako, ili ću na Goli otok. Nema trećeg. Ne, ja, nego svi mi. Protiv čega se to zajednički borimo? Pošto si bio tamo, sigurno sam da ti je ta sad slika jasnija. Imaš uvid u neke stvari koje su odavde iz ovog ćoška nevidljive. Šta su nam sledeći ciljevi? Šta nam trenutno predstavlja najveću pretnju? Srbije ili Rusije ili svetu? I pa može i svetu, da, ali je... Pa možda samo da kažem da je Rusija ovog trenutka uradila dve velike stvari. Prva velika stvar je učinila je veliku uslugu svim izdavačima udžbenika na svetu. Sad mora se štampa negde oko 5 milijardi novih udžbenika iz geografije. I to poprilično čini budžet boljim za te tamo, jer je promenila malo granice. I tek će menjati i vjerojatno će promeniti do kraja ove godine još više. Sad uozbiljim stvar. Druga stvar je što je Rusija pronašla strateške partnere u muslimanskim zemljama. I vi imate pravoslavnu i muslimansku braću sada zajedno na istom frontu. A njih je ujedinila, dakle, borba protiv, da kažemo, tako, vatikansko-globalističkih korporativnih organizacija koje ratuju na tlu Ukrajine za sada. Saša, krenula je jedna vrlo opasna i vrlo jaka, uspešna kampanja protiv Irana. I to traje i po mrežama. Ne znam da li je uspešna, pazite vam kažem. Po uticaju ne znam, a po tome koje su kanale i na koji način iskoristili, maksimalno uspešna. Pazite, Izrael je trebao da dostavi zaštitu od dronova Ukrajini. Tog trenutka kad je to bilo rečeno, stvari su se promenile u Siriji. A Sirija je vrlo bitna Izraelu. A tu je bitan... Mislim, to je jedno šahovsko polje koje teško može da se razume, osim ako niste toliko duboko u geopolitičkim stvarima i situacijama i pratite svakodnevno. Pa ja pratim svakodnevno i mene to mnogo zanima da bi mogo da predvidim i da neke stvari vidim šta može da se uradi i na koji način na nekim informacijama pomognemo našim ljudima. Ono što je meni jedino... strah ovog trenutka je ne navijam u ovom ratu i nisam navijač po sistemu Rusije gađa i sve i napravi čisto polje, jer mnogo naroda gine koji nema pojma šta se dešava, ni dužni, ni krivi, ni dužni, i s jedne i s druge strane. Ali ono što mene brine je Zaporožje, na primjer, ovog trenutka. I na to je upozoreno pre nekoliko meseci, da se konstantno najveća nuklearna centrala u Evropi gađa i sa jedne i sa druge strane, više se ne zna s koje strane. Sa Rusije ne, Rusije zauzela tu stanicu. Rusije su unutra, to znači ne gađa se. I Rusije pokušavaju čisto našim građanima da to objasnim, pokušavaju Zaporožje zakače na elektromreže Rusije. Ukrajina nije srećna sa tim rešenjem.
i konstantno gađa Zaporožje. E sad ono što se ja plašim, neće Ukrajinci pogoditi to Zaporožje, niti će to Rusi pogoditi to Zaporožje, ali diverzije koje su moguće su iste kao u gasnom toku koji je presečen. Eksplozija tog, i sad ovo da ne bude dizanje panike, ali to moram da kažem, a ovaj, to su vesti koje su u Evropi vrlo otvorene i često se govore o njima, ne znam zašto se to ovde ćuti u Srbiji, da pogađanjem Zaporožja svi oni koji su u krugu od 600 km u roku od 4 godine će sigurno umreti od različitih bolesti, od radijacije. Na 1200 km u narednih 20 godina. Na 2000 km u narednih 30 godina. Samo ću reći da je Beograd od Zaporožja na 1170 km. Dobro, koliko je Berlin od Zaporožja? Svi su, pazite, Kijev je na 530 km. Ali ima jedna mala razlika. Nemačka, Austrija, Mađarska, Bugarska, Rumunija su svoje građane upozorili na to. U apotekama se nalaze tablete koje mogu da kupe. U vrtiću, na primjer, u Nemačkoj su svi roditelji morali da potpišu da u slučaju tako nekog radijacije imaju ovlašćenje da mogu da daju deci tu tabletu. Dakle, svet se ubrzano sprema za nekakvu katastrofu. Ja ne mislim da će doći do nuklearnog rata. Ne mislim da će padati atomske bombe kao u Hirošimi. Ali da će biti diverzije koje su nuklearne, radijacije, koje mogu da izazovu ozbiljne probleme. Vi od toga ne možete sakrijeti. Vi ćete popiti tabletu i ona će vas spasiti tog trenutka. Ali oblak sa kišom ili ono što pada na zemlju, što će zatruvati hranu i zemlju i tako dalje, interes je upravo preko bare. Njihov interes je upravo se sprovodi do kraja. Znači, vi imate taoč, Nemačka je taoc praktično ove krize, imate nus pojavu rata, sukoba između Rusije i Amerike, samo se to dešava u Ukrajini, interes je da se Evropa potpuno uništi ekonomski da bi dolar, pa evo čiji interes, interes je da sad vidite koja je valuta najstabilnija. Dolar i rublja. Vi, dolar je jak, rublja nikad jača. Rusija nema problem sa izvozom. Rusija sve izvozi u Iran, Indiju, Tursku i Evropa kupuje po 5 puta skuplju cenu iste te gas i istu tu naftu. A nama to neko zabranjuje da radimo u Srbiji. Zašto se Turskoj ne uvedu sankcije? Zašto se Turskoj ne preti sankcijama kao nama? Da će se povući firme i ne znam ja šta. Zašto Turska ima avioletove, a problem je što Srbija ima avioletove? Danas je bila jedna dobra vest, to sam pročitao da je predsjednik najavio letove direktne za Kinu iz Beograda i Kine. I drago mi da to čujem. Vidim da će se pojačati letove ka Rusiji. Znači, stvari se menjaju i ta politička priča, od te političke priče zavisi i ova kulturološka ili turistička, jer vi ne možete da odete tamo ako nemate čime da odete, ako je vama aviokarta 1.000.000 dinara do tamo, dobro je upoznati, spoznati te stvari. Ali mi moramo sada, na žalost ili na sreću, da se opredelimo na kojoj smo strani, bar ovako neutralni, s jedne strane, a s druge strane, da zaštitimo ono što možemo da zaštitimo nekakvim preventivnim merama i preventivnim stvarima. Molim te samo da mi dozvoliš, da zbog toga što se često dešava, da me citiraju drugačije, ali ja moram da kažem i odakle je izvor informacije koje sam malo pre rekao za Zaporožje i ko je to izjavio. Dakle, tu izjavu je dao Igor Kirilov, načelnik snaga za zaštitu od radijacija Ruske federacije. On je upozorio na radijaciju, ja imam mapu, imam tablu, sad ne znam da to mogu da pokažem, dokle bi došla ta ruža vetrova i radijacija ukoliko bi se dogodila ta eksplozija. Ko su države koje upozoravaju svoje građane? Sve države su upozorile svoje građane. Kad kažete sve na koje? Sve. Austrija, na primjer, u apotekama preplavila sa lekovima. Hrvatska, znamo da je isto pomama za jodom. Pomama za jodom, ali nije to jedan. Ima prirodnih načina i prirodnih sastojaka koji mogu da držim ovo dalje. Evo, ovo crvena linija ovde, to vam je Beograd. Ova najdalja linija je Beograd. I ovo je nešto što je juče bilo na konferenciji i juče je upozoreno. Evo, to je general koji to je izjavio. I najveći problem, ono što nastaje prilikom takvog udara, jeste panika. Najveći interes da se ovo desi je zapravo zapadni interes, jer na taj način bi uvukli Rusiju u
veliki problem nuklearnog rata u kojem je morala da odgovori, a onda to ide u bestraga. Nadam se da se to neće desiti. Nadam se da će... Ko se sve nada da se to... Dakle, nada se Rusija, nada se Ukrajina. Nada se Evropska unija, koja je potpuno bespomoćna. Jer, pazite da vam kažem, Nemačka koja ko sada čuva tu? Tela da Rusi. Ali, na primjer, imali su jedno, bar 10 pokušaja diverzija različitih gde su ih Rusi otkrivali. Sada pre naše Zelenski napravili takozvanu prljevu nuklearnu bombu i ostalo bukvalno dani da oni to dignut. Da, ali Rusi su čuvali Krimski most. Pa se to desilo. Znači, mi imamo konstantno te... Šta hoću u stvari da kažem? Ne treba idealizovati stvari. Ne mogu stvari da se dese. Rat je nepredvidiv. Vi ne znate u kom pravcu će i koliko je neko lud u kom pravcu će nešto da ode. Kako mi možemo da se pripremimo? Preventivno, isto kao što general izašao i rekao, ovo je problem. Ako se ovo desi, evo, Lavrov je 4 puta zvao američke generale koji su mu se smejali. I koji su rekli, ma ne, ajde ti lupetaš. To ne može da se desi. A on dobro zna, on ima dobru informaciju, on dobro zna da se za to sprema. Pazite, oni ako puste branu koju hoće da miniraju Ukrajinci, to je tsunami koji će potopiti ceo deo vamo u Ukrajini. I vi sad imate još vrlo jedno zanimljivo, neću da davim vezano za to, naprimjer, ta diverzija na gasnom toku gore ostavila Nemačku potpuno bez mogućnosti bilo kakve da dođe do gasa. A gađanjem termoelektrana u Ukrajini, gle, opet je Nemačka sad ostala i bez struje. 30% struje dolazilo iz Ukrajine. Dakle, Nemačka je ovde glavni cilj. Da, ba zato što Putin je tamo bio godinama. Tako je. I imao saradnju. Kompletna situacija se radi o... Autoindustrija, sve je zavisno od toga. ...EU i odcepanje ne samo Nemačkoj, nego i Japan od američke carstvo. Zato što Nemačko i Japan stoji na jedne i druge strane Rusije. Tako je. I ako Putin to uradi, američke carstvo je završeno. Tako je. Bez Nemačkoj da vodi EU u njihovo ime, a bez Japan da vodi istok u njihov interes, američke carstvo je samo jedna ostrova. I ko je onda direktniji neprijatelj Nemačke? Ko je otvoreniji, direktniji, veći neprijatelj Nemačke? Amerika. Amerika? Veće nego Rusija. Rusija nikad nije bila nikada. Ne lično, nego strateški. Strateški. Oni, Amerikanci, su na kraju videli da Rusija diže se i to je zašto su gurali za reunifikaciju Nemačkoj. Da Nemačkoj bi radio kao američka baza na front protiv Rusije. Ali sada Nemci vidi kako je Putin lepo šalio. Dobro, ako nećeš naš gaz, treba cepati drvo i da gori drvo. Ali treba da dođe do nas da dobije i drvo. To znači, Nemci nemaju opcije. I oni malo po malo su... razumeli, a sada je problem da Nemaca treba da kontrolisati ovi ekstremista, Latvija, Lituanija, Polskoj, neki deo, i oni drugi ko do sada nisu razmišljali dobro, gde smo mi? Mi smo između dva velike kamena, Rusije, Nemačkoj. Ako hoćemo mi biti ponovo gađeni, uradi šta hoće. Ja mislim da Poljaci sada malo glede iza sebe prema Nemačkoj, a vidi, nisu tu. A to je zašto ja očekujem pad Kijev, ja očekujem reunifikacije kompletne Ukrajine pod kontrolom Rusije, kako bi trebalo biti. Ako neko misli da Amerikanci bi dozvolili da se radi u Kanadi šta su oni radili u Ukrajini, to nema šans. Znači, Kanade je u istom situacija na granicu Amerika gde je Ukrajin bio na granici Rusije. Kanada je američka kolonija.
Svi mi Kanađani to znaju. Ništa drugo. To znači, ovaj komedija za Zelenski će da završiti. Nije važno da li to se završi sada, sljedeći mjesec, januar, februar, ali će da završi kako treba. A mi ćemo gledati Zelenski u Hollywood, gde će da se glumi sebe u egzilu. Ako stiže, tamo živ. Pre, bukvalno pola godine pred smrt, Ванга на телевизии не успитали, как вы видите значит, Бугарска, с каким мы чем убиты, с Русием или с Америком? Она говорит, ну, на равно с Русием, Русия велика, а Америку за 50 лет я не видим. Разумите? Да, я хотел само да додам то, да се надовежем на тај еден. Postoje nekoliko scenarija sad u svetu. Ovo je jedan scenarij koji je onako poprilično opasan ako se dogodi. Prvi scenarij je da se izvede taj taktički nuklearni udar na tlu Ukrajine. Da Ukrajina izvede to na tlu Ukrajine. Drugi korak bi bio da se optuže Rusi za tako nešto. Treći je da Ukrajina uništava branu praktično u Hersonu, jer su je Rusi navodno napali. Rusi brutalno odgovaraju svim sredstvima jer moraju da se brani, moraju nekako to da urade. I Amerikanci i NATO proglašavaju vanrednu situaciju praktično u svetu, a to podrazumeva da se otkazuju izbori za Kongres i Senat 8. novembra. Dakle, kad pogledate celu taj domino efekat, zašto se bilo šta dešava, pa pazite, pa sama korona i ono što se dešavalo dve godine je bila čista vežba za ono što se sada dešava. Da. To je to, spremili smo se da se zatvorite, da nemate lekove, da nemate bolnice, da ste u određeno vreme napolje, da imate policijski čas, da su svi pod kontrolom, svi su poslušni. A u to vreme... To je vrlo kratak rok. Dakle, ako to treba da se desi pre 8. novembra, to znači da... Dve nedjelje. Pa da, vrlo lako će... Pa mislim, šta je problem ovo da se desi? Mislim, oni su potpuno spremni za ovakav scenarij. Naravno, mi sad možemo... Naravno, svako predviđenje je samo stvar mogućnosti, to ne znači da će se stvarno desiti, ali mogućnosti su velike jer mi svakodnevno pratimo i vidimo u kom pravcu to ide i šta je želja zapravo nekoga da to uradi. Jer, pazite, nismo mi mnogo pametni, sad nisam ja mnogo pametni, ja sam ovo praktično saznao informaciju, a Lavrov je ovo potvrdio u svojoj komunikaciji sa stranim generalima koji su ga praktično oduvali, rekli da nemaju šta s njim da razgovaraju. Praktično niko ovde sad trenutno ne želi mir. E, to je najveći problem. Nibenze u jedanim nacijama... Niko ne želi mir ovde. Nibenze u jedanim nacijama rekao za ovu prljavu nuklearnu bombu. Oni rekli ne, ako vi nama to kažete, to znači što vi to pripremili. Pa to je to. A poslije optužite Ukrajinu. A narod gleda ko tenis, levo desno. Narod, ajmo da se vratimo na to. Koliko su otvoreni, kako su obrazovani, kako su vaspitani, na koji način bi se sa njima sjedinili i razumeli u odnosu na, nebitno sad neću reći ostatak sveta, ali imamo osjećaj da su oni lepše, strože, patrijarhalnije vaspitani od nas, a da su po svemu ostalom vrlo slični. Sad govorim možda iz ugla sapatnika, jer sam čula Borojevića. Ono što se primeti odmah, na primjer, što se tiče tog vaspitanja, neke kulture življenja, prvo što im se srećete je kultura u saobraćaju. Ja nisam čuo sirenu, evo tamo koliko sam bio, nisam čuo da neko nekome trubi. A podjednako jure, seku jedni druge i tako dalje. Drugo, niko ne baca pikavac kroz prozor, to mi je ovako isto simptomatično. Bilo, navikao sam da izleti neki pikavac kroz prozor, to nisam video. Ne znam koliko sam tu uspeo da prenesem kroz taj serijal. Ali ono što znam sigurno, to je da 4. novembra kreće ta nova epidemija. Da, nova epidemija, a to je epidemija iznenađenja sa simptomima novog uduševljenja lepotama Rusije. Kad krene serijal Kulturista, pošto je 4. novembra taj prva epizoda premijera u Sočiju. I ono što ćete sigurno primetiti da je kultura življenja u Rusiji na najviše mogućem nivou. Ja se nadam da ću uskoro moći da snimim nešto i na zapadu. Vidim često da piše zapad velikim slovom, pa verovatno se to sve to ukrupnjava na neko zapadno rimsko carstvo u današnjem svetu. Ja bih voleo da i tamo to snimim i da zađem isto u sve kutke nekog dela tog zapada, kao što sam zašao u sve kutke istoka, odnosno Rusije, odnosno najde najuže juga Rusije. Misliš na Republiku Srpsku?
Pa snimali smo po Republici Srpskoj, snimali smo po Federaciji. Evo, na primjer, u petak sad ide epizoda iz Drvara. Koliko znamo o Drvaru? Minimalno. Povezujemo ga samo sa Titovom pećinom, da. Što je zapravo jedna baraka na jednoj litici, koja je kao turistička atrakcija, posebno Slovencijama, interesantna. A Drvar ima neotkrivene bisere za turizam. Počeš je od Martin Broda, od Slapova Une, koji su čarobni, do neverovatne istorije hrama Svetog Save u Drvaru, do otkrića godine, ja mislim, na Balkanu, temelja najstarije crkve, koja se nalazi u mestu Nagrađe, kraj Drvara. Uspeo sam da dođem tamo do ljudi koji su mi otkrili tu priču. Odveli me na temelje te crkve i odveli me na ostatke dvora Crne kraljice, Jelene Balšić. Neverovatan moment, neverovatno otkriće. I sad kad vi učite ko je vladao u Smederevu pred pad Srbije, ko se branio, pa otišao u Ključ, pa u Ključu ga Turci zarobili, ubili, a njegova žena dolazi na predgrađe Drvara, da tako kažem, i sa svojim sinovima ostaje još neko vreme braneći se od Otomanske imperije. I sve je to bilo zaraslo u šumu i sve to nama bilo daleko, nepoznato i od tog nekog, da kažem, dometa našeg kulturo-istorijskog nasljeđa. To smo držali kao neku priču Titovu. E, to ćemo kroz kulturistu da otkrijemo da u stvari tu postoje čvrsti temelji našeg kulturno-istorijskog nasljeđa, a onda od Drvara, tako sam negdje formulisao sebi u glavi, od Drvara do Krasnodara. To nas čeka do nove godine. Sjajno. Dakle, to je ono čemu se mi nadamo, ali meni dalje odzvanja ovo Borojević je da niko trenutno ne želi mir, pa molim da me neko demantuje. Šta je to najbolje što može da se desi do 8. novembra? Do 8. novembra? Da, do izbora u Americi. Pa, ja očekujem pobedu na strane republikanci ko će da menje sve o situacije u Ukrajini, ali u isto vremena sada ja očekujem napredak na strane Rusije na teren tamo u Ukrajini i ja mislim da mi ćemo nešto videti ovde u Beograd. Zato što ako mi možemo da se setimo, neko je otišao da pogrešan pravcom nekoliko izbor prethodni u Amerika, kucao na strane Demokratska stranka, bi rekao da bi bilo dobro da neko od naše vlasti ide kod republikanske strane i kaže, izvinjam se, grešio sam, evo me. Ja očekujem to. Mislim da su oni otvoreni po tom pitanju. Oni bar nemaju tu ideju ni revanšizma, ni podela. To su jedna te ista vrata. Ne, ne, samo da ide na pravo vrata. Nemoj da kucaš na pogrešan vrat. To je to. Dobro. Evo, čuli smo sada Borojevića. Mene je baš prepala ova ideja tih sabotaža i to. Pa moram vas sada da pitam u ulozi Belog maga koje su šanse i kako ćemo da izađemo mi iz ovoga. Nas ništa ne dirne. Čak i ovo zdravlje, zračenja... Nas ništa ne dirne. Ja ću se vezati za vaše reči. Ta bomba... Ne bomba, govorimo o elektrani i o sabotaži, da će biti nuklearna nesreća, ne rad. Elektrana sačuvaće se. Razumite, вот ovo napravo koje napravili, to je prerađeni uranijum, u kofer stavica naprava, šalica negde tamo na području gde nema vojska, samo mirna naselje ukrajinsko, i tamo digaju u vazduh. Razumiješ, i poslije obtužu вот Rusi po mirnim ljudjam, znači sve to, da bi tih to sada podržava Rusiju, okrenili Rusije leđe i skaže, da, вот vidi što Rusija uradila. Ukrajinci Zelenski nikad bi u životu to ne uradil proti svojih. Razumiješ? Вот i sve. I tada krene вот ta, znači, iz Poljskoj krene vojsko, NATO krene za njim, NATO objavljuje vojne položaje, Amerika priključujuća, zaustavljuju se izbori. Od sada Clintonova izašla je rekao što mi dobili podatke što republikanci zajedno sa Trumpom želite ukraduti izbori. Razumiješ? Ali što tiče Srbije, ništa nam, mi nikomu ne potrebni. Dok traje ovaj rat... Dok traju, to zračenje, ovo ta naprava, zračenje neće biti veliko. Razumiješ, što najviše negde na 800 kilometara. Do nas prosto ne dođe.
Dođe, dođe, kaže Borojević, dođe. Ne, to ako atomska, dignut atomsku centralu u Zaporožju. Da. Od tada dođe, zbog to što tam su više materijala. A ovde sanduć je u kamiončić i sad čisto da bude pečurka i da ska, o, vidite, i sad čisto nameštalka. Će biti, ništa nama neće biti. Lakše mi je da prihvatim ovo sa leve strane. Treba čovjek da bude u ovome poprilično oprezan i treba stalno povlačiti paralelu. A kako da budemo oprezni? Sad se izmenjamo, ali pomenuti se neki prirodni lekovi. Kako da budemo oprezni? Ajde da pođemo od svoje kuće. Šta ja mogu sa tom elektranom, osim da idem lično i da vičem nemojte, nemojte, molim vas. Ili da kupim zeolit, ne znam šta se troši po... Da, postoje. Postoje načini i od i sve ostalo, ali nije sad stvar ovde... Avram Izrael, ne znam da li znate to, ali se sećate, pred svoju smrt je rekao da je Slobodan Milošević namerno trovao svoj narod, jer mu nije dozvoljavao da narod zaštiti i upozori na vreme. Avram Izrael je tada izneo niz informacija za koje mi nismo znali. Znači, šta je ispušteno sve u Savu, koja količina... hemije, nuklearnog otpada, da su mi tada topili tu vodu koja je iznad izvorišta, šta je bilo u Pančevu, šta je bilo u atmosferi. Mi smo u to vreme, to nismo znali, ali smo sjajno igrali na mostovima sa metama nacrtanim na čelu, na grudima, pravili sjajne koncerte na Trgu Republike. Mi tad nismo imali kolone automobila kao što sad imate u Ukrajini koji beže. Mi smo narod koji je navikao da se zabavlja. I ja sad mogu da završim ovu emisiju sa ovakvom informacijom, da kažem, ma sve, okej, mi ćemo preživjeti, mi smo kao Bubo Švabe. Međutim, demantuje me statistika koju imamo iz Batuta, a to je da smo prva zemlja u svetu pooboleli od kancera. Da od 10 dece koje su obolele od leukemije, 6 iz Obrenovca. Da imamo, da smo prvi u svetu po oboljenju debelog creva. Da smo kardiološki katastrofalni, prvi u svetu. Prvi u svetu smo po zagađenju, prvi u svetu smo po svetu. Dakle, sve to ima svoje nuspojave. Niko neće, sad da ne bi otišao u onom paranoja, strah. Znači, niko neće umreti tako što se desilo u Zaporožju sada. Ali će se stvari dešavati u nekom narednom periodu. Postoji, sigurno sam da postoji, jer znam što su druge države uradile, način da se to smanji, da se ublaži, da se stvari urade sa nivoa koje je potrebno da se uradi. Ne može Borojević da priča o zeolitu, jer ja o tome ne znam, ali malo nešto znam, ali ima stručnih ljudi i u vojsci i u vanrednim situacijama koji itekako znaju šta treba da daju i kakav savjet treba da znaju. Znate, evo sad ću reći Nemci. Nemci su, na primjer, dali osnovne savete, 10 saveta su dali. Da, u slučaju radijacije, u slučaju tako, znači, nestanka struje, obezbedite sebi tranzistor na baterije, kupite sebi baterije, kupite akumulator, nemojte uključivati klima uređaje, zatvorite prozore, ostanite, popite tabletu tu i tu. E, sad, šta je paradoksalno? Paradoksalno što tu tabletu proizvodi baš Pfizer, je. I što opet su apoteke punjene sa Pfizerim lekovima. A ima i naših, jel, prirodnih, pošto ne moramo da koristimo te Pfizer. I sad, tu je sad gomila teorija zavere koja će se razviti i reći, pa šta ja mogu? Ja mogu samo da čekam. Pa nije da možeš samo da čekaš. Postoji način da se zaštitiš, postoji način da se skloniš. Gde? U Rupu? Gde? U Afriku? Ne, skloniš se, spustiš se malo južnije, dole odeš u Crnu Goru, malo na 5 dana, 10 dana na more. Ne znam. Znači, postoji način i da molimo Boga da ruže vetrova ne ide ka ove strane. Evo da počnemo od tog moljenja Boga da nam se ostvari samo Boškova. Moram da odjavim. Možda dodati što još 60% populacije srpskoj, mladih, 60% populacije sterilni, ne mogu rađati decu. Dečaci, djevojčice, znači, nacija gine. Ajde da se vežemo za Kozarsku. Ljudi, gledajte Kulturistu, možda će se samo ovo Boškovo ostvariti. Ja bih još preporučio da gledate rusku televiziju, Vesti, trenutak, skažem zašto. Zbog toga što ako spremlja, znači, od ovu atomsku nuklearnu bombu da digne se, Amerika povlači svojih ljudi, iz Kijeva počnu bežati Amerikanci koji radi u ambasadi. Kako tako vidite što stranci pobjegli? Već su povučeni. U roku 2-3 dana bit će eksplozija. Gledali ste emisiju posle ručka. Hvala Bošku Kozarskom i svima vama. Da, hvala, baš uživao. Na ovoj svetloj tački, a mi se vidimo sutra u isto vreme. Hvala vam na pažnji, hvala vam još jednom. Hvala tebi što pozvala, nas malo užipkali.